Ovo ti je ko onaj vic. Ja ne znam kako je to išlo, ali naš je na kraju pobedio. Izvinjavam se što kasnim, nije baš previše do mene. Pa da počnemo. Ja me čujete dok pričam ovako, pošto ja ne mogu da stavim na lobanju, hoćete mikrofon u ruku da stavim, ili me čujete? Do vas je, mislim, stvar. E, ljudi, mislim, generalno je ova tema koja pričam danas, ja nešto što, kako bih rekao, ja mislim da je mnogo važno. Mislim da je mnogo važno, bez ikakve neke prevelike filozofije. I sad kad sam pričao Čikim o čemu, šta bi pričao, ja sam mu rekao, ajde da pričamo o tome, ja to u šali govorim, pravila ponašanja kad ode lopta na low post. A sad ću da vam kažem zašto i kako. Mislim, svi ste svedoci na svim nivoima. To ide od pionira, pa ne znam, tamo, do NBA. Ljudi, naš napad se pretvori u pick and roll napad. I da se razumemo jednu stvar. Pošto mi vojsto volimo, treneri, da se slikamo kad je sve dobro, red je da se slikamo i kad nije dobro, jel' tako? Znači, ta neka evolucija ka pick and rollu je sigurno donela boljitke neke. Nema tu dileme. Ali došlo i do nekih, kako bih rekao, tektonskih promjena, što se kaže, u načinu igranja. Pre svega, igra je osiromašila. Igramo sa manje dodavanja, igramo sa manje blokada, igramo sa manje utrčavanja, igramo sa manje izolacija i na kraju krajeva igramo sa manje igre na low postu. Tokom predavanja ja ću baš onako vrlo jasno reći vam šta mislim da je to low post. Možda će to biti malo, po znacima navoda, slobodnije gledanje formulacije tog termina. Ali generalno, šta se desilo? Desilo se da je pick and roll toliko dominantan da je promenio igre svih pozicija. Od jedan, ili ti organizatora igre, ili ti playmakera, ili kako god hoćete, možete ga zovete, gde praktično ni na jednom nivou u ozbiljnu selekciju ne uzimamo igrača za koga kažemo nije dovoljno dobar pick and roll igrač. Pa se to izdegenerisalo do toga da recimo ćemo radije da uzmemo igrača koji igra pick and roll nego igrača koji ne može se brani jedan na jedan. Prodornog igrača. Pa je to s druge strane dovelo do sljedećeg problema. Mi sad imamo bekove koji ne mogu bez pomoći centra, bez pomoći te faze blokade na lopti, da naprave višak. Pa odjedan put imamo bukvalno specijalizaciju novog tipa igrača u zadnjih 15-20 godina, a to su ovi što ih zovemo ćoškari. Ti možeš da igraš na visokom nivou košarku ako možeš da pogodiš iz ugla i da igraš odbranu. Do najvišeg nivoa. Ovi frajeri tamo u NBA zovu ih 3D. 3 kao 3 poena, D kao defense. Igraš odbranu. Molim? Koji je taj? A da, možda i ovaj. Ne, on pušta na čevnu, ode čovjek. Odjedan po četvorke ne mogu da igraju, malo te neko nemoj šuta. I šta se dešava? Sada playmaker mora biti skorer. Pa smo onda izmislili, odnosno došli do pojave nove pozicije kombo. Guard. Praktično, playmaker zatvoren u telu dvojke. Pa smo poziciju 3, nazovi nisko krila ili trećeg spoljnog igrača, ili kako god hoćete formulišete, to su postali igrači koji su takođe prvenstveno šuteri spolja. Bez posebne aktivnosti u fazi skoka, bez posebnih
aktivnosti i sposobnosti na low postu i tako dalje, siromašni u mogućnosti da kreiraju iz driblinga, gde se svela njihova kreacija na to da napadaju close out. Pa kao što rekao, četvorke su samo moraju da ubace. Pa sad kad tražite četvorku, mora se namučite da nađete igrača na poziciji 4 koji posle switcha preuzimanja sa 1 ili 2 može da kazni dole. Efikasno. Šta znači efikasno? Pa pre svega da zauzme poziciju. Da ne bude svaki put kad treba dodamo loptu dole avantura. I onda ono o čemu posebno ćemo pričamo danas, visoki igrači, nazovi petice, oni su ljudi prihvatili ova pomeranja u košarci. Tako da sada, šta rade? Igraju odbranu, skaču, trče, idu pik i rolaju duboko. Ako iz pika, odnosno bloka na lopti, možeš da otvoriš, čak ne i na tri poena, na elbow, na ugao penala, to je i haj. Ti si već poseban. Ako možeš da napraviš blokadu na sredini i da se iz te blokade otvoriš ovde i da odmah po prijemu loptu preneseš loptu u kor, ti si, to je već poseban kvalitet. S druge strane, pick and roll je toliko popularan da ne možete ga ne igrati. Pošto ovaj predsednici klubova imaju jednu izvanrednu ideju, mi stalno potpisujemo na godinu dana, pričamo o seniorskim ovim trenima. Pa to je fenomenalna projekcija njihove vere u ceo projekat, pošto su to stalno projekte, oni zovu da su projekti. Jel? Kad nemaju para, onda kažu krećemo iz početka, daćemo šansu mladima. To ste svi čuli, tako? I ti sad odjedan put, kad tražiš 2 ili 3 godine, oni te gledaju kao da si budala. I ti uzmeš pa mu kažeš, čekaj, majstore, pa ja cele godine, znači, šta sad ja trebam? Primer radi. Ti očekuješ da ja pobeđujem, naravno, ne daj Bože da gubiš, da razvijam, da ljudi dođu da gledaju, što podrazumeva nekog, nazovi, domaćeg igrača, pa čak i lokalnog igrača. Sve to za godinu dana. Nemaš. Da se vratim, da ne širimo ovu priču toliko, da se vratim na ono što se dešava sa tom nekom nazovi low postigom. Ako primećujete kao tendenciju visokih igrača, sve manje kao navika se isključuje takozvano traženje lopte u fazi kontranapada. Mi to stalno nešto potenciramo, pričamo, ja prvi. Potenciramo, pričamo na seminarima, trči, ovaj ide ovde, ovaj onda. U realnosti šta se dešava? Za početak, mi u metodici treninga, sigurno, ja znam po sebi, ja sad trenutno radim na nekom, nazovi, visokom nivou, ja znam da nema dovoljno, mislim barem, da nema dovoljno situacija gde smo se mi prilagodili, recimo, ideji da naši centri ne kreću u kontranapad, odnosno u fazu napada sa ovih pozicija. To prosto nije tačno više. To samim tim isključuje da se oni po defaultu, znači svaki put, na ovoj takozvanoj liniji između dva obruča, po simetrali terena. Zašto? Igramo na strani odbrane, nema sredine, no middle, centar je ovde postavljen, promeni se posled. Ovo je moja početna pozicija. Pick and roll na 45, iskočio sam, otišao je lopta, šut. Ovo je moja početna pozicija. Preuzeo sam pick and roll. Ovo je moja početna pozicija. I evo, budite iskreni sami prema sebi, nevezano od nivoa, da li krećete sa ovih pozicija u kontru. Ne, 100%. Teoretski gledano, postoje 3 tačke gde možete napadnete u kontru. I juče ja pričam sa Čikom, ne prozivam ga, samo pričam. Pita me čovjek najjednostavnije,
Kaže, ovaj srednji, prvi prateći. Što je vrlo čudna rečenica, prvi prateći. Može prvi da bude ovaj drugi prateći, ali nema veze. Prvi prateći, igra reči. Kaže, gde trči? Vrlo jednostavno. Ako napadate ovu tačku, završit ćete ovde. Zašto? Odbrana neće gledati. Ako napadate ovu tačku kretnjom, možete da završite eventualno na ovoj poziciji. Što dovodi samom logikom da ako napadate ovu tačku i uđete u kontakt sa igračom u odbrani, da ćete eventualno doći do te tačke koju hoćete da pogodite u nekom savršenom svetu. Ako posmatramo iz ugla odbrane, čekaj, recimo, svi treneri su ti govorili uđi u kontakt što ranije, između penala i tri poena je zadnje. I sad, ako krenemo ovde da se tučem, ja imam dobre šanse da ga odguram ovamo. Ovo nije više odbrana. Ali okej, pazite sad šta se dešava. Čak i kad imamo igrača ovde, prosto broj dodavanja koji ulazi u reket se drastično smanjio. Mi ne znamo više da dodamo ono što vidimo. Naši igrači to ne znaju. Prosto ne znaju. Pa onda, pričat ćemo posle toga, imate masu centara koji traže loptu samo zato što mu centar, trener kaže, on traži loptu, ovde ovako, nema dodaš. Samo da traži. Treća stvar, čak i kad prime loptu dovoljno duboko, frapantno je koji broj igrača nema naviku da završi. Ali ajte, da pređemo i preko toga. Znači, prosto tendencija je, hoćemo da promenimo nešto, ajde da probamo svaki put teramo igrača ovde prime loptu. I o tome ja neću puno pričati. Danas, tu nema neke puno filozofije. Ali bi da pričam šta mislim da treba da igrači, kada ih skupite na prvi trening bukvalno, kada imate novu grupu, šta treba da im kažete, šta da rade kada loptu prijemo na low post. U otvaranju ovog predavanja rekao sam, ajde da vidimo šta je low post. Ja mislim, za mene, što ne znači da je tačno, ispravno i tako dalje, možete koristiti koju hoćete terminologiju. Ako krenu od prvog skakačkog mesta, paralelno sa čelnom linijom, i od ugla penala prema uglu terena, ceo ovaj prostor, ja zovem low post, to će uključivati i prvo skakačko, i drugo skakačko mesto, i ovo je poziciju koju zovemo short corner, kratki corner, ali će uključivati i ovu poziciju gde igramo lice prema košu. I godinama se, naročito, da kažem, u XU košarci, smatralo se da kad kažu igrač napada sa low posta, da to mora biti tup, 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 ono što kažemo zida, pa sa 12 driblinga i završi do kraja. Svedoci smo da takvih igrača ima vrlo malo. Vrlo malo. Evo, recimo, znači, na nekom regionalnom nivou Zvezda je pobednik ABA lige. Igrač koji ima sposobnosti i koji rešava mnogo toga fizičkom snagom je Odžo. Je li tako? U celoj ligi dalje gotovo da nema igrača koji može sa viškom driblinga da sa visokim procentom završnice napada sa ove pozicije. To je skoro neverovatno. Pa čak i Odžo, što smo videli u finalnoj seriji KLS, ne znam da ste gledali, nadam se da jeste, a možda i niste ili niste trebali, svejedno, imao je vrlo velike probleme na prilično jednostavna Partizanova rešenja u odbrani.
Oni su radili aktivniju pomoć sa vrha, koja je povremeno bila prelazila u neko udvajanje. On je prosto imao problema, momak sa time. I jedan put vidite igrača koji je na koleđu nivou nikad nije imao problem, nikoga živi u životu nije udvajao. Nije bilo potrebe, on to nema navike. On prosto nema navike. I mi jedan put gajimo gomilu naših igrača koji kad prime ovde loptu, nemaju više ni ideju da igraju. Bez obzira da li imaju možda prednost u snazi ili brzini. Sledeća atipičnost ovih krajeva u odnosu na možda neke druge načine košarkaške igre je jednostavno, ja mislim da je to prava reč, da se kaže, podcenjivanje sistemsko igrača koji na low postu otvore i igraju lice. I to se smatra takozvanom sebičnijom varijantom igre na low postu. Jer se podrazumeva da ako ja sad krenem unutra da zidam i da napadam, ja ću naterati nekog od odbrane da pomogne, pa ću ja to onda izbaciti, onda ćemo mi kao da šutnemo i tako dalje. Šta se dešava kad ljudi ne pomažu? Pa imate na ozbiljnim nivoima košarke, kad ode lopta kod mene, ja sam na low postu, ajde ne pričam imenima, a ovi svi ostali u dinaj. Pusti ga da rešava dole. A on ne zna, čovjek. Ja ne znam. Mogu da dam koš jedan put, mogu dva put da dam koš. Borim se sam sa sobom. I to su problemi koji moraju se rešiti. I sad, recimo, pošto nešto što je, u čemu hoću da vam kažem par nekih stvari, mojih nekih iskustva. Imam novu ekipu. Evo sad, recimo, ovdje gospodin Simonović je tu. Nadamo se da će se vrati u Peterburg. Ali neće igrati s istim igračima s kojima je igrao prošle godine. Ja mislim da je vrlo važno da što pre u sezoni uspostavite pravila šta hoćete kada lopta ode na ovu poziciju. Koja su pravila? Da igrači moraju da znaju šta hoćemo. Da li insistiramo? Šta je ovo? Vrati se nazad. Ajde napravimo neka pravila. Da vidimo šta se dešava kad ode lopta dole. Da znamo. Jel utrčavamo? Jel ostajemo svi s polja? Dođi ove visoke. Ajde ovamo, sine. Dođi. Uzmi loptu sad ovdje. Ko je tu na četiri? Ajde, ti si ko četiri, ful. Gde ćeš? Gde si krenuo? Polako. Ajde, recimo, ti si trčao. I sad ja sam gurnuo tamo loptu njemu, ti si ovde tu na 45 ili si ovde na keci. Sve jedno. I sad treba da donesem ono, vidi ovako da ti kažem, hoćeš tako da napadaš? Jel vidim ja loptu sad? Da. Dobro. Ajde zatvori ovom nogom ovde. Jel vidim sad loptu? Malo mi je teže. Pa što se otvori onako? Ajde napadni ko što treba da napadneš. Tako. Šta napadaš sad? Gde me gađaš? Ramenom u grudi. A šta ćeš ako sam jači? Jači se. Udariš i ne moš me pomeriš. Šta onda? Onda moraš da me obiđeš. I sad, pravilo. Da li kad je on unutra, ajde dođite svi plavi ovam. U stvari, ti Italijan sedi dole. Ajde, ajde, vi ostali vam. Broj 8, uzmi loptu. Ti stani ovde, ti stani u ugao tamo. Ti si čoškar. Ti si tu sa loptom. I sad recimo posle ovog dodavanja. Da vidimo. Koje su osnovne opcije? Šta je? Utrčavanje. Utrčavanje. Kako sve možeš da utrčiš? Ajde vidimo. Preko penala. Preko penala. I? Šta još možeš da uradiš?
A što, jel ti se sviđa recimo da utrčiš ovdje? Na čelno? Sviđa. Pa ali nisi spomenuo. Znači uvijek ideš preko penala. Jel ovo je pametno priča? Jel biste svi kad odate loptu išli u kat preko penala, vaš četvorica? Šta bi ti radio? Gdje bi se pomirio? Ajde dođi, pokaži mi gdje bi se pomirio. Uzmi loptu, dodaj i pomeri se. Ajde, gdje bi se pomirio? Edo, e, vidi sad do. Ja njemu kažem, ajde sad ti napadni koš. Onda bi napao koš, gdje mora da ide? Znači, glava mu je. E, a znaš šta si mu ti? Periferni vid. Super je kad je drugi minut utakmice. Ček, igru si na low postu nešto. Jel ti prija ovaj igrač ovdje? Ti bi ga ostavio. Ali vidi, hoću ti da daš koš. Ovdje mi je prednost, nije ovdje. E, ali vidi sad ovo. Kad pomažemo, ljudi. Jel ovo preduboko? Jes. Jel ovo mogu da stignem već? Jel bi ti ovo smetalo da sam išao? E, to je zafrknuto. A? Tako je. Ja recimo, znači on je igrao košarku na visokom nivou i ovdje kažemo ako je šuter, nećemo se odbaviti. Ok. Ja i dalje sedim u krilu. I dalje sedim u krilu. Ok. Mislim da je ovo neprijatno. Igrači za koje sam ja nešto trenirao malo u životu, koji se nazovi dominantni low post, pa kaže, samo mi se skloni. Skloni mi se, moram te vidim ovdje. I ja recimo, poslije dodavanja, volim da, ako nemam kat, dođem ovdje. To je ono poslije čemu ćemo pričati. Dakle, ti bi se pomerio tamo, to je tvoja ideja. Ti bi otešao preko elbowa, preko ugla penala. Šta bi ti radio? Šta? Ti bi uradio preko penala kat, šta bi ti radio? E, i vidi sad šta se dešava, vratite se na pozitiv. Sve četiri ideje su super. Sve je super. Sve ima svoje. I njegovo da utrči preko penala. I njegovo da utrči u leđe. I njegovo da utrči preko... I ovaj dođe u blokadu. Vidi li jedan put, njih pet ima četiri ideje na terenu. Ne? Jedna ideja je pet ljudi. Jedna ideja je pet ljudi. Pa makar pogrešna ideja. Pa makar i pogrešna ideja. E to je ono što vam pričam kako sam počeo. Znači, bukvalno prvi trening. E, ajmo sad, ko u školici? Ja sam vaš trener, ja potpisujem zapisnik, ja odgovaram. Mene prvog menjaju. Kako sam ti rekao, kad je dobra sezona? Kad mene promene, pošto su me promenili, bila loša sezona, ako mene pitaš. Idemo sad da govorimo šta ćemo. Ajmo ovako. Ti možeš da utrčiš i po čevnoj i preko elbo. Je li to u redu? Ok. Ako on utrči, ajmo. Dobro. Šta bi ti mogao da uradiš? Popuni njegovo mjesto. Ajde da popuniš njegovo mjesto. Ej, normalna je bazična stvar. Ti bi mogao da se digneš ovdje. Tako je. Opa. Ti se digneš ovdje. I opet imamo raspored 1-4. Jednog igrača unutra. I četiri igrača s polja. Pored ovog rasporeda, ajmo, vratite se na počet. Sljedeći koji se najviše koristi je takozvani 2-3. Znači, dodaj mu loptu, on je dao pas. Prođi čeona, ovo sve prođi ovamo. I koja je razlika sada? Kada vidimo da kec, odnosno dodavač, krene da prazni, četvorka
sad utrčao ovamo, gde bi ti morao da se pomeriš sad? Ajde, ajde, kreni, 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 dokle, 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 još, još, još. Dobro. I šta sad? Pokušavamo da na spoljnim pozicijama, na perimetru, stalno imamo situaciju, idi dole, skroz na čelo. Da su između ova dva igrača, da imamo jedno i po dodavanje i da imamo ovde jedno i po dodavanje. Raspored 2-3 sa igračem dole, koji ne mora biti 4, u ovom slučaju je 4, šta god 4 značilo, je recimo, može biti vrlo problematičan. Ako imate igrača koji voli da igra do kraja, ono što se kaže da zida. Jer po defaultu on ne može da ode do kraja jer je igrač koji njega čuva ovde. On će biti tako postavljen. Znači, vrlo je verovatno da će pomoć odbrane biti mnogo aktivnija kada napadne sredinu ili čevno sve jedno, on će morati nalazi sledeće rešenje. Dakle, ako hoćemo da napravimo predoslov, šta kaže? Ma nema veze, nego nemaš problema oko toga. Znači, ako hoću da mu ostavim da igra 1-1, prođi ugao, raširi, e, dobro. I raspored 1-4 je zahvalnije ako hoćete igrati do koša. Vrati se ovde, promenite mesto, ostavi ga, dođe vamo s loptom. Primio si loptu nešto dalje ovde na ovoj fleku. Ti hoćeš da igraš lice. Opa, dobro. Ako on hoće da igra lice, je li to dobra pozicija? Pomeri se tako da mu pomogneš da može da igra lice. Koliko još? Tako je. Gde bi ti mogao da budeš? I ti tu. Znači, mislim da je ovo najzahvalniji raspored u 2-3. Igrač koji igra lice. Između njega, i sada uzimamo ista ona pravila kao da smo na spoljnim pozicijama. Da bi se napravilo dovoljno prostora za prodor, mora biti jedno i po dodavanje. Ne jedno, jedno i po. Znači, između njega i prvo koji može da pomogne je jedno i po dodavanje. Produžava se distanca koju igrač prvog dodavanja mora da pređe da bi ušao u aktivnu pomoć. Da li će to biti jo-jo, da li će biti samo tu pa se vraćati, da li će krenuti u jo-jo pa odatle krenuti na udvajanje, uopšte nije bitno. Uglavnom, daje njemu više vremena i više prostora da prepozna. Još jedna razlika u odnosu na rasporede kojih treba da odredite svojim igračima pre početka. Koliko imate igrača koji ima naviku da rešava sve, ajmo recimo napadni mene sa dva driblinga u sredinu, da ne prebrzo se pomeram, slobodno driblingom, znači iz lica pa pređi kao da si krenuo u zidanje, vrati se vamo na čelo i uzmi šutire fade away. Fade away. Fade away. Ajde. Aj pa. Znači, probao si da obiđaš, nije ti uspelo, opa, gradiš rotaciju, tako. Realno, nijedan igrač nema uticaj na ono što on igra, osim ovoga na prvom dodavanju. Dakle, igrač koji rešava šutevima od koša, bez obzira da li igra licem ili leđima ka košu, možemo da igramo u ovom rasporedu unutra. Da sad ne pravim ja tu sa neku veliku filozofiju, mnogo od toga zavisi i ko je dodavač. Dođi mali vamo, vrati se. Vrati se. Dajmo loptu. E, ja mnogo volim, ako je ovo playmaker, dodaj mu loptu. E, prođi na čelo.
Dobro, ti popuni. E, dobro, vrati se. Sad napravite ovamo. Gledaj sad, tu možeš da ostaneš, možeš da uđeš ugol. Prvi igrač na strani pomoći, na čelnoj, u ovom slučaju X1. Generalno, on ne može da promeni igru u napadu visokog igrača. Ono što može, može da bude samo agresivan u završnici, u samoj završnici. Pre toga ne može da promeni tu igru. Ja volim da zalepim kečeve u napadu, playmakere, da ih nateram da brane ovu poziciju odavde. Da ne pričam sad, ovo je i najbolje mesto, dakle možete da se vraćate nazad. Ajde, sledeća stvar, da li je ovo igrač koji je, ne znam, šuter i tako dalje, i tako dalje, takođe zavisi ovo. I sad gledajte, već 20 minuta pričamo o tome, o potencijalnim opcijama kada je lopta ode dole. I vi samo treba da očistite u odnosu na ono što imate u timu. Sve ovo može. Pitanje je šta vaši igrači mogu. Znači, veliko je pitanje šta vaši igrači mogu. Vratite se na početak. Vrati se u ovom ugao. Daj mu loptu gore. I recimo da je pokušavao da primi loptu ovde u sredini. Ne osjeća se ugodno. Pokušat će da izađe ovde. Ok, šta ti možeš da uradiš da mu pomogneš da primi? Ajde, naravno da možeš da očistiš to. Dobro, stani. Nemoj da me gledaš. Aj, ponovo da uradim. Ti igraj napred. Ajde. Dodaj mu. E, je li imaš pojma gde je on? Dobro, aj ponovo. Ajde utrči oko njega, tako da mora da vidi odbran. Hteo, ne hteo. Stani, aj ponovo. Evo ja ću da se utrčam. Čuje ti mene. Ok. Pazi, on traži loptu. On se time bavi. Ja utrčavam. Jel vidiš broj 6? Jel ga vidiš? Tako je, on te ne vidi. Razumeš, ti uvijek možda me ostaviš da se vratiš da igraš odbranu. Ako utrčavam ispred, ajmo. Jel ga vidiš sad? Ja ću samo da stanem ovde za trenutak, ti uđi meni u leđe. Razumeš šta pričam? Ok? Ajmo sad, znači ja sam ovde i tučem se s njim. Ajmo, samo staneš ispred mene i uđi u rupu iza njega. Evo, beži sad, stani, vrati se ponovo. Ej, jel možeš da primiš loptu? Ajde, aj ponovo. Čika, ovo je veliki, ne znam da ga udarim papirom, ako me bude udario, nokautirat će me. Mogu, a? Samo back pedal, znači mora vidiš loptu. Dobro, i ideš lagano do ugla. Ne, okreći glavu. Znači, ovaj rap screen, mi nemamo izraz u srpskom jeziku za ovu blokadu. Nema. Ajde ponovno. I sad, znači, kad igrate protiv ovoga, overload, znači, ovde je završio back, ne možeš da primiš loptu. Ti mi reci sad, je li bolje ako budeš čekao blokadu ovde, ajde uradi. I primiš loptu. Dobro. Ili je možda bolje ako čekaš blokadu ovde. Šta je bolje? Ovde. Tako je, majstri. I sad gledaj šta ti vidiš. Idi u ugao. Dođi vamo, igraj. Evo, ja ću igram odbrano ovde. Dođi. Sad se ti guraš, spusti se, a ne možeš da dobiješ loptu. I sad znaš da je pravilo da ako se spustiš dole i ne primiš, šta on radi? Tako je, ali preko tebe. I onda ne igraš više na drugom skakačkem, nego? Prvo. Tako je, majstore, na prvom. Ti si ispraznio. E, dobro. Ajde da pričamo sad ovo. Jel ti dosadno? Zamislite kako je njima. Ti si moj omiljeni igrač. Ovi što stanu u F. Znaš šta je F? Pa vidiš kako držiš ruke. Ti si slovo F. Tako nešto uradi, majko. Ja ne mogu, vi koliki stomak imam, čovječ. Šta se smeš? Na moj stomak ili na F? Na F.
Spusti dole. E, aj sad da pričamo o ome. O razdaljini igrača sa loptom, odnosno na ovu magičnu našu liniju od 3 poena. Je li ti lakše da mu dodaš? Ako si bliže linije 3 poena ili ako si dalje? Ako si, tako je. Ajmo sad dodosi loptu. I krenete ljudi da gledate utakmice stalno, svi nivoji. Igrači su nam ovde. Pa su nam igrači ovde. I dobro, uglu i nemaju gde da budu. Esencija igre u napadu. Da što manje napadača imate na što većem prostoru. Obratno ili obrnuto. Odbrana hoće da brani na što manjem prostoru što više igrača. Šta to znači u ovom primjeru? 84. je uvedena linija za 3 poena. 84. 35 godina mi dalje, posle, mi dalje treniramo 3 poena odavde. Pa se onda zajebemo, pa kao, ajde uđi u šut. I onda kad se pojavi neki koji odavde šutira, svi ga gledaju kao kretena. Ne daj Bože odavde. 35 godina mi ne možemo da razumemo, mi, treneri, ne igrači, da što sam dalje, daj mi loptu. Čuvaš mene, ajde. I ja sad dodam loptu. Ok. Ti uđeš u jojo aktivan. Kreneš da igraš iz driblinga, daj mi ovo. Pa naravno, ljudi, da mu je lakše da se vrati ako sam ovde. I da mu je veći problem ako sam ovde. Mehanika šuta, da li se menja u odnosu na daljinu? Ne, nije tačno. Osim što ćemo prestanemo šutiramo one skok šuteve 90 cm. Koji su inače malo sporije varijante. Simonović, ti si dobar šuter. Pa, mislim, izvinjavam se prvo koleginicama pa kolegama. Jebi ga, jesi. Ja znam, ja sam igrao protiv tebe. Da skačeš šut, ono, ili samo da se izbaciš što pre? A? Šta? Samo da izađe. Ljudi, brzina izbačaja. E, ako ćemo pričati o evoluciji košarke, to je evolucija košarke. Brzina izbačaja. Brzina ulaska u šut. Brzina kojom primate loptu pre nego što šutirate. Da se razumemo. Insistiranjem i pričom. Nećemo da se stavimo... Ej, svi gledamo ove frajere i stalno, mi se stalno čudimo. Mi se stalno čudimo kako tamo neki kari ubaci i sa ne znamo dakle. Ajde, dobro. To je NBA, najbolji igrač na svetu. Nema veze, nije za poređenje. Šta ću ja sad ovde radim tu u Republici Srpskoj ili u Srbiji, ga ovaj vidio ova budala priča o Kariju. Ljudi, bre, postoje, bre, momci odavde štire. Postoje momci odavde. Samo što ih, nikako da ih mi malo pomazimo i kažemo, ajde, slobodno. Povećaj range, povećaj rastojanje s koga igraš. Daću vam jednostavan primjer, opet možete kažete, vidi opet ova budala priča. Ali da se razumemo nešto, mi, tačno, vrlo je jasno odakle mi preuzimamo intendencije. Zna se gde se igra najbolja košarka. Uz svo dužno poštovanje, ne mogu ja da pratim tendencije sa Islanda i da poboljšavam srpsku košarku. Nego zna se gde ću šta da gledam i ako mogu da primenim. Ako pratite ove godine, Portland je dobio Oklahoma. I okej, razumem. 90% to se dugo gajalo kod nas i uspešno se odgajalo. 90% ljudi kaže NBA je cirkus. Jeste, ali za malo. Cijelo leto, dva igrača, Lillard, McCallum. Ovi mlađi kolege verovatno prate to i gledaju po YouTube-u. Frajeri su trenirali dva koraka iza čelom. Iza 3 poena. Otresli su Oklahoma samo ovako. Zašto?
držali su širinu toliko da ne možeš da pomogneš i da promeniš šut. Ne možeš. Imaš dva igrača koji probijaju, bez pikerola. Jedan je jedan izolacija. Jedan je jedan izolacija. Jednostavan primer. Dođi vam, sad si ti najbrži na svetu ovdje. Izađi ugao. Da. Ili ne, izađi mu tamo na ovdje, po dijagonalu. Idi ti ugao vam. Dole se spusti. Samo na... E. Vrati se skroz iza ove isprekidane. I ti se vrati ovdje. Odakle ljudi pomoć? Odakle? Ovo ne može da brani Enea. E, recimo, to je stvar na kojoj mi možda radimo. I mene kad pitaju, vrati se u ovaj položaj za low post, kad me pitaju šta da radimo, reku, prva stvar, ohrabruj igrače koji mogu da šutiraju sa većih razdaljina, a da nema velikih razlika u procentima, uspešnosti. A ima samo zato što ne treniramo. To je ista ona dilema koju svi imate. Da li treniramo šuteve koji su delovi igre ili samo kažemo na kraju treninga, e, 10 puta 20 ubačenih. Kad radiš 10 puta 20 ubačenih, nema odbrane, nema ulaska u šuti, stojiš, lopta dolazi pod uglom koji je najređi od svih uglova dodavanja za šut sa 3 poena, znači iz pravca obruča ka meni, i mi šutiramo i ti napišeš tamo sebi onaj dnevnik rada kako ga vodiš. Kažeš sebi, radio sam na šutu, ovi moji ne mogu da pogode. Pa da, ne treniraš ono što se dešava na terenu. Ti ne treniraš ono što će ti se desiti na terenu. Prosto ne treniraš. Treniraš nešto drugo. Za takmičenje, za 3 poena, ili ono, daj 3 trojke, dobit ćeš medu na vašaru ili ne znam šta. To nije košarka. Nije košarka. Dajmo. Vidi, on će ti dati loptu. Hoću da što pre se zustaviš i šutiš. Ajmo. Ujebem ti sunce. Aj ponovno. Vidi, što pre, najbrže. Čekaj, za početak, aj probaj se spustiš malo. Ajde, idemo. Dobro. Airball, ajmo daj. Dobro, ukočuješ se, sve u redu. Ajmo. Ajmo dalje. Vidi da ti kažem nešto. Koliko imaš godina ti? Ako šutneš još jedan airball, posluš te na fakultet. Majke mi rođene. Tako je. Ej, ajde slobodno uđiš sad bliže. Ajde kreni bliže pa kreni da se udaljevaš. Ajmo. Ajde ponovo. Ajmo ponovo. Jel ima neko koji je bolji šuter od njega? Ajde ti me probaš. Evo vidiš, ovo je pošteno. Ajmo. Ajmo dalje. Ajmo dalje, ajmo dalje. Dodaj mu loptu. Ti mu dodaj loptu. Ajmo. Dobro. Dodaj mu loptu. Ajde, ajde. Ajmo. Daj mu loptu. Daj mi loptu. Ej, neću da je spustiš dole vošto. Diži se, lave. Izvuci iz nogu. Ajmo, daj mu. Svaki put kad ti dodam loptu, hoću da poskočiš u mjesto. Ajmo. To je kasno. Ajmo daj. Je li ti problem da izbaciš? Je li imaš snage? A? Znam da nisi naviku. Ajmo daj. Dobro. Samo da ti dokažem da možeš. Aj beži ugao. Je li možeš tu da radiš 1-2? Vidi, molim te. Koje tu tehnike radiš? A nasko. Što ne radiš gore? Ajde. Ajde. Može klimat, čiki, da se ugasi. Ajde da probaš da ne uhvatiš da naskočiš, nego da u naskoku, kako ide lopta, da naskočiš već. Evo je. I odmah gore. Ajmo. Šta ti smeta? Osim što ti je neobično. Šta? Svetlo. Hoćeš da okrenemo na drugu stranu? Ne, ozbiljno te pitam. E, ajmo. Ajde. Ajmo.
Sad se vrati ovde. Svaki put krenem da igraš tamo odande, krenem da igraš iz driblinga unutra. E, dobro. Ej, i opet si imao naskup. Hoću da onog momenta kad primiš loptu da je to to, ideš gore odmah. Ideš odmah gore. To. Ajmo ponovo. Jeli, hoćeš stvarno svaki put kao da ti je neko ubio majku i oca kad je promašiš? E, nemoj se baviš ovim sportom, ono, znaš? Pa znaš šta se radi kad se promaši? Si ti lud, bre? Šta ti je, bre? Ajde. Da ti kažem, ona dvojica tamo igra neku košarku, vjerojatno ima u publici još ljudi koji su igrali veliku košarku. Idi pričaj s njima, ne možeš da igraš ako ne veruješ u sebe. Znaš koliko mene zanima da ja verujem odavde u tebe ako ti ne veruješ u sebe? Možemo obojica odmah pakujemo kući za odelo. Ajde. Ne veze. Uglavnom, mislim da ste shvatili šta hoću vam kažem. Ej, samo je pitanje navike. Udaljenje. Od kog igrate? Samo pitanje navike. Ne mogu svi. Ne mogu sigurno svi. Ali ajde bar dove što pokazuju tendenciju da njima ne smetamo. Da ih podstičemo da to radi. Zašto? Zato što menja igru. Zato što menja igru. Za početak ne bude jedan koji će da stoji na 9 metara i da ima problema s ovim igračem da ne može se pomogne dalje od njega. Ajde, vrati se ovde. Ti si ovde, ajde. Daj mu loptu. Treba mi jedan u odbrani. Jedan u odbrani. Na loptu. Dobro. Pritisni loptu. Ako možeš, ne, nešto live, e. Dobro. Šta radiš ti, Kevin? Dobro. A reci mi, kontrolišeš ti meni rame sad? Pa evo, ajde, traži loptu. I ja sad idem oko tebe. Ajde, probamo nešto drugo, da primiš loptu. Dobro. Jel kontrolišeš rame? Dobro. Stani, ajde tamo. Dođi ovde. Kreni leđe ovaj lopti. Uđi sa mnom u lice. E, dobro. Sad dok se guramo, dok se kao fajtom za poziciju. Ajde, prebaci desnu, levu nogu preko moje leve. Dobro. I sad kad krenem da izlazim odavde, sad se odvoji tamo korak i po. Ali u slajdu, nemoj da ukrštaš. Znači, tučemo se. Ajde, dobro. To možda lakše. Ajmo. Druga stvar, ajde. Guramo se. Ajde, ajde, ajde ovamo. Dođi prema mene licem. Licem, licem, licem. Stavi desnu nogu među moje noge. Sedi na levu. Sedi na levu. Koja je leva, jebem u sunce. Sedi na levu. Otvori desnu. Otvori desnu. Tako je. Samo dodaj u ove tehnike koje znaš. Da me razumeš što ti pričam? Da. Okej? Vidi, ajde uradi ovo. Ima ovaj sas što stoji ovde u publici. Ajde, traži ko što si tražio na početku. Znaš šta rade oni Lazići? Znači, ne propuštaju priliku. I to je faul, vatice. Razumeš? A mi smo iz one druge škole. Da. Ajde unutra, ajde unutra. Dobro, ajde probaš da primiš loptu. Dobro. I sad, ajde, okay. Može to, radi šta hoćeš. E, gledaj sad, može i tako. Ali ja kad krenem da to obilazim, šta radiš? Šta radiš? Ne daj mi, ne, ne, ne daj mi levom nogom da pređem. Tvoje levo preko moje leve. Tako je, vatore. Bravo. Kad dodaš loptu, ti radiš šta god hoćeš u odbrani. Možeš da ostaneš sa njim, možeš se pomeriš, možeš da radiš šta ćeš. Ti odlučuješ ćeš preko elbow ili ovam. Ajde. Dobro. I kakav si mi dobar, ajde. Ajde. Slobodno malo brže. Nemoj da povučeš odmah da nešto ne pukne. Doći vam na loptu. I back pedal. Dobro. I vratiš odavde. Ajmo vrati se sad. Dobro. Zamisli da je posle dodavanja pas. On ne igra na liniji između tebe i lopte.
nego se povuče malo nazad, da. E, znaš zašto ovo odbrana radi? Znaš koje odbrane rade? Znači, ovo je linija dodavanja, pa se malo povuče. Znaš kad se to radi? Pa kad hoću da igram jojo na dribling. Znači, mogu da... Znaš što je jojo? Pomogne, vraća se. E, ako ostanemo ovde, vidi sad ovo, iz ove pozicije, njegov prvi dribling u sredinu, ja sam već van igre. Znači, moram da se povuču. Ok? Ajde, recimo, napad uradi to. Daj mu loptu. Ti uradi, znači, linija dodavanja, igru si na lopti, priđi slobodno. Ajmo, pas, otvori se i malo se otvori. Gde sad ideš? Ajmo, probaj. E, dobro. E, sad gledaj, znaš šta je problem? Ostavio sam u toliko prostora da ja mogu da prođem. A ja nisam Bambi, znaš. A? Uz njega, ajde uz njega. E, dobro, okej. Okay. E, sad, ako imamo pravilo da igrač koji dodaje uvek utrčava, ajde im kako ti možeš da pomogneš, ajde ponovo, Bambi. Daj mu loptu, ti se bori za poziciju, ajde, ajde, čekaj, čekaj. Dođi vamo, bori se za poziciju, ajde, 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 dobro, dobro. Primio si loptu, samo polako. Ode mikrofon. Mi treba oček? Ma nemoj. Ti si Severinu navatala. Gde sad možda utrčiš? Ajde, če on. I vidi sad ovo. Ukoliko radimo ovaj korak, iskorači ovde, da kao na hand-off. Ovo je automatic foul. Automatic. Ajde sad ti probaš da u prijemu lopte, dođe vam. Dodaj mu ponovo. Ajde probaj da u prijemu lopte, već imaš taj položaj stopala, da on može da utrči. Tako je. Ajde probaš ponovo, daj. I utrči. Dobro. Koja je prva opcija tu? Šta bi prvo radio? Koga čitaš sledeće? Dodao si loptu, ajde. I prolaziš, i ova ide za tobom. I sledeće što čitaš sam, ja. Vidi sad, znači centar. Gledaj sad. Ako sam bliže igraču koji ti uručuje loptu, šta radiš? Dobro, ako sam povučen, šta čekaš? Zaustavi se, šutni čoveče, šta čekaš? Aj ponovo. Ajmo, pas. Ajmo, ajmo, brž, brž, brž. Ej, ali nisi pomislio, vidi, hoću svaki put kad se zaustaviš, ako se zaustaviš, budeš spreman da šutneš. Ako se ne zaustavljaš, pusti u dribling odmah. Pazi, jedno ili drugo. U redu? Ajde. Dobro, okej. Okay. Znači, to je opcija kad idemo čevno, tako? I rekli smo 1-4, igra odmah. On je prošao, nije primio loptu. Dajmo loptu. Dobro. Nisi primio loptu. Dobro. Tu sad staneš da vidiš da li će ovaj da pomaže. I sad ideš backpedal. Ti se pomeraš tu, ti se pomeraš tu. I ovaj na 45. Ovo je sve jasno. Sve gde možete da uradite dva koraka iza tri poena, ja to, kako bih rekao, insistiram kod igrača. Imam velike probleme. Nemojte misliti da igrači koji zarađuju više novca ne prave iste greške kao ovi momci koji su kadeti junior. Isti problemi su. Ista je borba. Samo je priča da li hoćete da se tučete s njima po znacima navoda, da se ubeđujete da im lomite navike ili nećete. Vrati. Ajmo, vrati se vamo, sine. E, dobro. Daj mu loptu. Stani. Koliko on krene da igra 1-1? Daj mu loptu. A ovaj igrač je ostao na liniji. Znači, malo bliže tebi. To je ovo što je Šćekić pričao. Znači, ti si šuter. Reci mi samo nešto. Kad on spusti loptu u dribling, ok? Jel se pomeraš ka sredini ili ka čeone? Hoćeš se pomerati na čeono? U kom slučaju nećeš? Namesti odbranu da vidim za ovo drugo. Slobodno. Da. Vidi, ovo je krenut igra 1-1. Sad je on primio loptu i zida.
Ti treba, reci. E, dobro. E, vidi sad ovako. Znači, kad je već spustio loptu, krenuo da igra, otvori mu se tamo. U redu. A? Ok, vrati loptu. Vidi sad, znamo da kad ode lopta dole, primi samo malo dalje, malo dalje. Znamo da igrač broj 14, beli, spusti u stav, je vrlo aktivan na prvom dodavanju. Vrlo aktivan. Pravilo je uvek, skloni ga s prvog dodavanja. Beži, trči. Ti napuniš do produžetka ovog penala. Je u redu? Do ugla penala. Je li to okej? Okay? To u redu. Ajmo, vrati se. Ukoliko odbrana dodaje mu loptu, ti se kreni da pomažeš da se vraćaš. Kreni da igraš tamo, znači tamo si još. Ajde primi malo dalje. Ajmo. I sad njegov dribling pomažeš, vraćaš se, pomažeš, vraćaš se. I jednog momenta odeš samo u trap. Ajde to probamo da uradimo ja i ti. Ok? Znači dajemo loptu, napadni loptu gore. Ja sad ovde. Ajmo, ajmo, dodaj. Dobro, čekaš da krene u dribling. Ajmo. Dobro, stani. E, ok. Ajmo sad se dogovorimo šta radimo u ovoj situaciji. Meni se kao najviše mi se kao pravilo sa najviše uspeha mi se pokazalo sledeće. Prvi igrač, kad igramo u 1-4 s polja, prvi igrač s polja u odnosu na igrača koga napuštamo da se udvaja. Znači u ovom slučaju to je sledeći spoljni. Je igrač koji utrčava. Znači ti imaš aktivnu kretnju. Unutra. U redu. Ok, ali trčiš na obruč. Ovde. U redu. Ajde da probamo to. Znači onog momenta, ajmo, vrati gore, kad vidiš da ovaj kreće u jojo, ajmo. E, i sad malo, ti sad znaš da on moguće da ode vam. Odvedi me. Ajde. Ajde. I sad ja moram donosim odluku. Probaj da udvojiš. Ko ide na loptu? Ja odavde ne mogu stignem na teoriju. A da si ostao gore, sad bi bio u ovoj poziciji. Tako? I njih dvojica bi branili meni leđe. Razumeš što ti pričam? Kapiraš? Ne, protiv trepa nema blokade. Protiv trepa... Uopšte nije bitno, trebaš da ga vežeš. On ne može da bude igrač koji izlazi iz rotacije na prvi pas. Razumeš? Ovde najvažnija stvar je nemoj da protrčavaš kroz prazan prostor. Znači, milion puta se desi da ako je ovde udvajanje, dođe jedan u odbrani, visoki. Ajde, ajde. Sad su njih dvojica u udvajanju. Ošte ne pričamo udvajanje, ne pričamo odbrani. Sad su njih dvojica tu. Ja sam spreman da rotiram na broj 8. U trči. Masu puta se desi da ovaj igrač protrči kroz prazno. Ne protrčavaš kroz prazno. Zaustavljaš se. Konkretno protiv trepa. Probaš u odnosu na 45 na ovo. Ovo je već teže. Za pas uključuje majstorski potez, a to je pivot na čevnoj pas. Kad si to vidio? Vrlo mali broj igrača to zna da uradi. Razumeš da ti pričam? E, vrati se ponovo, igraj odbranu. Dođi ovdje, dođi ovdje. Ok, uđi još jedan u odbranu. Dođi vamo jedan odbran, ajde. Dobro, dodaj loptu na low post. Postavi se odnosno na loptu. Tako je. Kreni da igraš. 14 mora pomogne. Ok, tako je. E sad mi reci samo jednu stvar. Stanite vas dvojice u trap. E, pitaj njega. Je mu lakše? Čekaj, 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 čekaj. Ajde, ne pričam odbrane, ali... Ako hoćeš da trap funkcioniš, noga preko noge, čekaj, čekaj. Stani ti, igraj normalno odbranu.
Razumeš? Ako ostaviš rupu ovde, ode čovjek između. Okay? E, dobro. Sad ga pitaj gde mu je lakša ti doda. Tamo ili ovde? E, tu. E, sad gledaj, ima jedna stvar. Vrlo važan detalj. Ovde, ako prođeš skroz, ograničiš se samo na šut. Me razumeš? Sljedeće dva driblinga lopta će ostati na istoj strani akcije. Ako može ti doda ovde, znači pomeriš ugao ovde, da ti driblingom možeš da promeniš eventualno, da vežeš nekog sa strane pomoći, to bi bilo idealno. Me razumeš? Znači možeš i jedna i druga opcija se uradi. Je u redu? E dobro. Ti kad utrčavaš, ajmo ponovo, momci. Dajmo loptu. Dobro. Vidi sad, ti ne utrčavaš za sebe. Utrčavaš da bi on ostao sam. Me razumeš ti priču? E, ok? Ajmo ponovo. Dobro, možeš i pre driblinga. Možeš i pre driblinga. Da, možeš i pre driblinga. Nije ovo što je problem. Razumeš? Ajde. Dobro, stani. Šta ti sad radiš? Ajde, probaj da se pomeriš ovam. Tu, ne dalje. Znači, tri spoljna na jedan i po, jedno i po dodavanje. Je li to u redu? Ajmo ponovo. Dobro. Ok. Ajmo sa stani. Vrati ovde. Broj 14, vrati ovamo, beli. Vidi sad ovo, sine. Udvajamo na pas. Čim krene lopta, on će da ide tamo. Šta ti radiš? Hoćeš da ideš da odsečeš ili ćeš da igraš između dvojice? Nije bitno, ti uradiš šta god hoćeš. Znači, kad ode lopta, odmah ideš da udvojiš i napadi loptu. Ajde. Dobro, sad stani. Veruj mi, ako čekaš, pokupit ćete neko. I ovo je isto sledeća situacija koju morate dočistiti. Znači, ovo je bio trep na dodavanje. I godinama ta priča kao ne može to da prolazi. Pa ne znam. Ja kad god sam igrao protiv ovoga, protiv ekipe koja je bila spremna, bio problem. Baš bio problem. Još ako su ljudi ono agresivni i fokusirani, uvek je problem. Ajmo ponovo. Dobro. Ok. Otišla je lopta, ide u dvajanje odmah. Čim vidiš ovo, beži. Dobro. Šta sam ti rekao, gde ideš? Stani ovde. Tu. Dobro. Sad možete pokupi ko? Možete pokupi njegov ili možete pokupi njegov, je li tako? Zavisi koliko si duboko izašao. U redu. Izađe ovamo. Pomeri se još skroz. Gde ide pas? E, dobro. I sad gledaj. Ti ovde uopšte ne moraš da budeš naučnik. Najbrži pas. Prvi pas koji vidiš izbaci. U redu. Ajmo uđi ova dvojica još u odbranu. Kao da je 5 na 5. Aj, vrati se tamo, izvijem. Što si ljudi, što si rekao F? Au, lave. Vidi sad, ide lopta. Dobro. E, u momentu, stani. U momentu kad oni ovo uradi. Hoću ti da se nacitaš ovde, ti ostaneš tu. Je li u redu? Ok? Ako ovaj bude utrčavao, ajmo prođi. Hoću da ti odeš s njima, ti automatski diži gore. Znači, ovo je prvi pas i tvoj. A ti jasno šta priča? Znači, umjesto da prepuštate jedan drugom, ti samo isprati ovog. Ajde imamo napad, šta će da uradi. Bravo, ajmo vrati ponovo. Ok, vidi sad ovo. Odakle dolazi rotacija? Ajde probaj da mu produžiš barem jedan korak. Ok? Prema čeone. Ajde. Dobro, stani. Jesi mogao presećiš ovo? A? Preseci, molim te. Ajde. Na pas i ne. Odlično. E, dobro, sad stamo nešto. E, vidi sad ovo. Ajmo, utrčao si. Ovde ne igraš dinaj. Ne, ma jo. Vidi sad ovo. Ne možeš da imaš svog čoveka na strani pomoći. Koliko vas ima na strani pomoći? Ti i ko još? Pa šta ćeš ti u dinaju? Šta on onda igra? Vidi sad ovo, ako si ti u dinaju tamo i on je ovde, uradi ovaj pivot.
Ko će njega? Morao bi ti. Ajde da probaš to. U redu. Ej, dva puta je okrenuo na čelu. Ne daj mu te okrenuo na čelu. Ok? Uđe čovjek u reprezentaciju. Ajde. Dobro, samo malo. Jel misliš da je dribling u mestu dobro rešenje protiv udvajanja na pas? I ja mislim. Ako ćeš da radiš dribling, gde možeš da ga radiš? Gde je prazno, gde je bezbedno da uradiš dribling? Prema koje? Tako je, to onda može. Ne u mestu. E u redu? Ajme nam. Dobro, samo malo. Vidi. Daj mi. Dođi. Ajde ponovno. Ajme. Možeš da udaš brže? Ajde, probaš. Ajmo. Bravo. Ajmo ponovo, niste se spojili, odlično bilo. Ajmo ponovo. Dobro, problemi. Ajmo ponovo. Broj pet. Broj pet. Ajmo sad. Kad ode lopta na utrčavanje, kad ovaj ode da udvoji. Hoću da utrčiš iza broja 7. Jel ti jasno? Ti sad ne utrčavaš. Ajme, idemo, pas. Stani bre, ej! Jel otišla lopta? Utrči u leđa. Kraj priče. Stani. Uvijek možda mi kažeš treneru, vidi, da ti objasni nešto. Moraj naučiš da pričaš s trenerom. Ako ti nešto nije jasno, nemoj da imaš problem da kažeš treneru, nije mi jasno. Znači, samo se treba kažeš, koč, ja trčim ispred, iza, nisam čuo. Slobodno, hajde, daj ruku. Ajmo. Znači, kad krene lopta, gledaš osmicu. Čim je ovo? Utrči sedmici iza leđa, idi na obruč. Viš se gore. Ko je sam, sine? Ili ovdje? U redu? Ajmo ponovo. Stani. Dajmo. Ide lopta, ideš ti. Je li teško to? Ajmo ponovno. Jebem li ti sunce, pičko? Dobro, ajmo ponovno. Jesi mogu ovdje da vratiš? Traži traži najlakše dodavanje. Nemoj glumiš ovaj heroje. Dobro. To je okej pas. Znaš, dobro. Ajmo vrati ovamo loptu. Znači, protiv... Moj savjet vam je da različito napadate udvajanja na dribling i udvajanja na pas. Idemo sada pričamo o saradnji. Kako se zoveš ti, izvini? Recimo, Stefan ne može da igra dole 1-1, međutim, spustili smo mu loptu. Šta smo rekli? Ti donosiš odluku, možeš da utrčavaš i ovo. Ajmo sada probamo da pričamo o blokadama na prvom dodavanju. Znači, saradnje ova dva igrača. I ako igramo u ovom rasporedu, postoje tri različite saradnje. Znači, između njih dvojice, između ova dva igrača, između ova dva igrača na strani pomoći. Znači, imamo tri tandema. I treba da se odrede za sva tri tandema šta može se uraditi. Jel jasno? Znači, uzmi si loptu, priđi, napadni loptu. Ok? Dobro. Onog momenta kad se on pomeri, hoću da uđeš malo bliže njemu, idi u blokadu za osam. I izađi ovdje za šut, ti se otvori na zicer. Jel' tako? Ajmo da provamo. Eto. Dobro, samo malo. Šta radi odbrana? Šta radi? I gdje si ti otvarao? Gdje si otvarao? Ajmo ponovo. Gdje? Pokaži mi kako si igrao. Dobro, ajmo ponovo. Ajmo ponovo. Budi ti dodavač, ajde. Svejedno, budi ti dodavač. Samo pošto preuzimaju, šta možeš da uradiš? Daj pas. Idi ovamo i samo uradi slip. Ostani široko. Stani sad. Jel možeš da dodaš direktno na nos? Od koga? Ko ti smeta? Misliš? Ajde, vrati se ponovo, broj 9. Jel misliš da može? Ajde. Dobro, dobro. Samo utrči između njih dvojica. I ti tu stani. Ajmo da imamo doći da svičaju njih dvojica. Ajde. Znači, protiv svičanja radi slip.
Znaš šta je slip? Samo fintu. Ajde. Stani. Jesu se spremali za switch? Sigurno? Aj ponovo. Aj ponovo. Dobro. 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 Stani. Ajmo ponovo. Sad napravi blokadu. Vidi. Sad gledaš da li će automatski da preuzima, je li tako? Pas. Idi u blok. Sačekaj blokadu. Dobro. Dobro. Nisi primio. Šta radiš ti sad? Šta ćeš tu? Vratiš se ovamo. Gde ti možeš se otvoriš? Možda odiš ka lopti. Možda vratiš blokadu. Znači, kad preuzimim, vratim u flare samo. Tako je. Da, da. Ajde, probam. Otvaraj se s toga. On ne igra ništa. Utrči na čelu. Daj mi vam. Ajde, igrajte vas trojice. Igrajte kao da je live. Igraj za koš. Stani. Da možeš da dodaš? Ej, treba da veruješ. E sad gledaj, njemu je lako da bude ovde, da se skupi. Ti stalno igraš na 3 poena. Znači, stalno si ovde. Nema veze što ne možeš da ubaciš. Vrati se još korak nazad. U redu. I kako primiš loptu? Između njih dvojice da imamo da li će onda pomogu. Ajme nam. Stani, ej! A što ne napadneš? Šta ti treba? Pick and roll? Ha? Pa što ne napadeš? Znaš koliko rupa ovolika je, jebate? Napadi rupu, čoveče, slobodno. Daj koš. Ajde. Vrati. Aj ponovo. Uzmi loptu ovde. Dođi ovde. Dođi ovde. Gde si bio ti u blokadi? Dobro. Stani. Gledaš levo. Šta vidiš? Pričaj mi naglas. Dobro. Jel možeš da odeš na prodor? Ne mogu. Molim? Ne mogu. Hvala. Šta vidiš? Vidim. A? Dobro. Recimo da je on još malo unutra. Gde ti je veća rupa? Levo ili desno? Levo ili desno? Levo. Jel možeš u levo do kraja? Ne mogu. Jel možeš u desno? Možeš ako? Gde ti je lakše napadneš? Levo ili desno? Sad. Vidi, imaš posta, sine. Dobro. Desno. I ja mislim. Aj pomeri se u korner. Izađi. Vidi ovo. Sad je sve jedno, je li tako? Da. Dobro. Priđi na prvo dodavanje. Gde je sad lakše napadneš? Pomeri se. Ako ima na njemu, onda vam na lijevu stranu. Zbog čega? Gde ima više prostora? Ima na lijevu stranu, zašto s vam tri strane pomoći? Ne, vidi, onaj prvi je važan. Prvi, prvi, prvog čitaš. Znači, je li ima više prostora ovdje ili ovdje? I onaj tamo je šuter sad, pusti što je on kao centar. Gde ima više mesta? Ovdje. Tako je. Digni se gore. Ti ostaje na prvom dodavanju. Je li ima mesta sad? Nema. Nema, bratići. Razumeš? Ajmo ponovo. Možeš ti da budeš dodavar, sve jedno. Ej, možda odeš na čevno, možda odeš u blokadu. Ajde. Samo malo. Uzmi loptu. Stefane, gde se otvaraš? Dobro, stani tu, gde si? Nemoj mene gledaš, samo stani. Gde je broj 8? U odbrani. Broj 8 u odbrani, gde je? Jel se vidiš? Tako je. Ajmo ponovo. Dodaj loptu. Okej, stani. Fler. Pas. Možeš dodaš to? Ajde da probamo. A ti si trebao to da budeš od početka. Aj ponovo. Jeli? Ukršten je u levo, ti prirodan, jel tako? Pa tako mi reci, kaže coach, lakše mi u levo. Ajde. Stani, jel preuzimaj? Pa što ideš tamo gde te on čeka?
Ajmo ponovo. Daš mu pas. Daš mu pas. Ponovo spusti dole. Pa utrči ili idi u blok. Svejedno. Samo se igrajte. Dobro, stani. Gde je sad veća rupa? Pa odmah napadaj. Pa napadaj. Vidi ovo. Aj svaki put kada hoćeš u desno. Spusti u mesto i onda napadni u levo. U napadni u desnu stranu. Pusti u mesto i onda najbrže što možeš u desno. Ne polazak u driblingu. U mesto i ovamo samo. U redu? Ajde. Ajde, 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 ajde. Pas. Samo malo. Stani. Jel imaš prednost? Daj vam. Igrate se vas trojica. Daj mi. Znači, igrate se vas trojica. I sad dodaš mu loptu. I gledaš ovog ovde. Sve vreme gledaš njega. Jel me razumeš šta ti pričam? Okej. Kad vidiš ovo, samo utrči. Vrati mu je sad. Napadni odmah sredinu. Jel možeš to da uradiš? 100%. Obićeš ga, verujem. Jel me razumeš šta ti pričam? Dobro, vrati. Pas. Dođi meni u blokadu. Dobro. Kad vidiš da je po... Da, dođi meni. Igra odbrano, izvini. Ajme. Dobro. Nema switcha. Recimo da nema switcha. Ok. Koje su ti opcije? Da izađeš tu, znači s polja, to je jedna. Koja je druga? Ako ide za tobom... Znači, pa vidi ovako, dođi. Znači, ja se zabio ovde u blokadu, ti izlaziš ovde. Gde sad izlaziš? Možeš tu ili... Samo uradi, ajde, ok. Dobro, to je prva. Koja je druga? Zavi slobodno na zicer. Razumeš? Treća, kako on izlazi, izađi mu u hand-off, samo jedan dribbling. U redu. I hoću, ali ovo hoću da šutneš. Kapiraš te priče? A odmah, bre, majstore, nema da me zafrkavaš. Ajde. Stani. Ajmo ponovo. Igra odbrano, slobodno, sine. Samo nema switcha. Dobro. Ko je pokupio njega? Kako se zoveš ti? Kako? Ko je Dejan je pokupio njega? Ko? Dobro, da ga ne bi pokupio 14, šta si ti mogao da urodiš? De? Ili? Ajde, promo. Ovo što si uradio sad je najgore bilo. Ajde. Dobro. Pas! Vrati mu ponovo. Stani. Ajmo ponovo. Ajmo ponovo. Ako niko ne obraća, pažno ti kreje, nema. Slobodno. Ajde. Stani. Kako te brani na blokadi? Pa što ideš ovde? A zašto izlaziš ovde onda? Dobro, vrati ponovo. Ajmo, ja ću se. Lođemo. Ajde, isto brani. Ajmo, dajmo. Znači, svaki put kad je ovo. Dobro, ajmo, samo ti izađi. Izađi sad. Ok, uradi krlove. Ajde. Bravo. Ajmo ponovo. Ajmo ponovo. Stani, ne toliko, odmah uz igrača. Zašto ideš toliko široko? Užasno široko. Ajmo ponovo. Vrati. Stefane, to je sporo. Ajmo ponovo. Dajmo loptu. Stani, gde ćeš polako. Pusti ga nek igra šta ono će. Pusti ga da igra. Je li odigra ovo? A možeš ovo da dodaš? Ajde promo. Pusti ga nek igra. Neko ono odluči šta će ti da. U redu? Ajde. Uvek možeš da utrčiš. Gotovo. Znači, svaki put, vidi, ja ti dajem pravo svaki put kad je uzmeš nogom da šutiš. Razumeš? U redu. Dobro. Ajmo. Odlično. Čika, ali imaš neku tablu? Samo da im nacitam nešto da... Dođi vama napad samo. Daj mi tablu, bre. Aman, bre, daj mi tablu, šta si blokirao, jebot. Ti je ovo pomoćnik, bre? Vidimo.
kad odaš. Pusti, pusti neka svičaju. Pusti neka svičaju. A ti sašiješ odavde blokadu u ovo koga budu svičali. Znači, tako da ćeš ti ovde izaći, bit ćeš sam, traži ovo. Okay. Ajde, prvo. Ajmo! Samo široko stani, nema žuriš ništa. Igraj, pas, pas! Pas! Tako je. Ej, a šta, samo, a šta čekaš? Šta si čekao? Prednost nemaš, dodaj loptu. Odmah dodaj loptu. Ajmo ponovo. Stani, kako te čuo ovaj? Kako te čuo osam? Tebe, kako čuo osam? Molim, nisi video, pa šta gledaš? Ajmo ponovo. Najebo si. Ajmo ponovno. Možete mi podržite, hvala divni ste. Bravo si. Stani. Ajmo ponovno. Spremi loptu, šutiš. Šta ti je bio? Pa što se namotiš? Ajmo ponovno. Bravo, ajmo ponovno. Bravo si, ajmo ponovno. Dene, ajmo, dodaj i idi čeon odmah. Gde puniš ti? Daj mu pas odmah dole. Igraj. Stani. I vidi sad šta se dešava. On ide ka tebi i ti ideš ka njemu. Šta smo rekli? Samo mu ostaje dodavanje. Ti možeš slobodno da utrči. U redu? Ajmo ponovo. Kad široko dribbling koristi, onda sam u ovoj liniji. Da. Nije kad je u reči. Ne. Ajmo. Sad uradi nešto drugo. E, što puštaš dva put zakuca ovaj? Ispade ti ovaj drugar magare. Pa dva put je zakuca, pa natere ga dodaj. Uradi šta god hoćeš. Pas odmah nazad. Nazad! Evo je dole, evo je dole. Dobro je, aj ponovo. Daj vam. Šta ti je bio problem? Ajde, primimo. Šta je bilo sad? Kako si branio? Ajde, ajde. Dobro. Dobro. Igro je gde? Dobro. Zaključaj desno. Desno, zaključaj, tako. Gde, odakle hoćeš primiš loptu? Si pokazao? Šta si? Ajde, probaj da mu pokažeš umesto da mu govoriš. Samo mu pokaži. U redu? Okej, okay. Ajde. Ajde ponovno. Bravo, sine. Bravo. Ajde. Samo malo, dođi broj šest, ti da bude dodavač. Čuvaj ga, ti njega čuvaš, ajde. Samo promenite mesto. Stani. Jesi Dodo, probaj ponovo se uvoliš. Ajde ponovo. Ej, čitaj blokadu kako te čuva broj osam. Dobro. Ajmo ponovo. Ej, šedim u slepo. Idi u blok za sedam. Idi u blok na sedam. Ajmo ponovo. Ajmo ponovo. Ajde. Idi bre, idi. Ajmo ponovo. Dobro. Idemo spustiti dole, idemo sa 2-3. Ovo igrač je već dole. Spusti se dole. Kad primiš loptu, jesi umorio malo?
E, vidi da vidiš šta će ovi da ti daju. Ok? Spusti mu loptu sad. Dobro. Sad je drugi centar dole. Možeš da utrčiš na čevnu, ali ako utrčavamo na čevnu, prođi sad. Šta ti radiš? Popunjavaš? Gađe Dena. I ti gađe blokadom broj 13. Njega. E, izađi ugao i probaj da drkneš. U redu? Ajde ponovno. Ovde prođi, uzi igrača. Ajmo. Dodaj loptu. Uzi njega. Brzo, brzo, brzo! Pas! Samo dodaj loptu brže. U redu? Ajde. Je li igra na pamet? Je li on igra na pamet? Ajde, ajde. Samo se širi ovamo. Širi. Širi ovamo, ka meni. Evo ga. Dobro. Znači, one opcije iz 1-4 široko koje smo igrali, kada nema ovog druga, znači uručenje i ovo, automatski više nisu opcije. Daj mi vam. Znači, kada ode pas, uručenje radi samo koliko ovaj igrač odluči da ide ispod. I to je onda zaustavljen šut. Ukoliko produži, samo koristim ovo kao u zastupnoj blokadi. Međutim, pas mora da je po dijagonali. Sad hoću da kad primi loptu ovde, idi u blokadu za pet. Igrajte se posle toga. Ajde. Čekaj blok. Stani malo. Ej. Samo raširi malo, slobodno. Sad ćeš biti dodavač. Tako je, licem. Licem! Stani. Koji blok čitaš? Pa što? Da ti je lakše da čitaš sa zatvorenim ramenom ili otvorenim? Molim? Ajde, probaš. Bravo. Ajmo ponovno. A što je spuštaš u drblje? Što si nervozan? Što si nervozan? Ajde, samo polako. Polako. Stani. Daj malo. Uzmi. Ajde, ajde, ajde. Dobro. Skuka, koje možda dodavanja koristiš? Hoćeš da koristiš sa... Digni loptu na rame. Dobro. Spusti se dole. Skloni loptu od mene. E sad vidi gde ti je ovo rame. Ma razumeš? Sad si dodavač. Otvori malo. Skloni loptu. Tako je. I sad čitaj. Ali gore. Slobodno. Ako vidiš ruku ovde, šta to znači? Vidi sad ovo. Da bi ja stavio svoju ruku, vidi gde moram da stavim svoje stopalo. Šta to? Tako je, majstore. Ajde, bravo. Samo polako. Ajde. Bravo. Bravo. Samo idi u blok. Super je sve bilo. Samo idi u blok. Super je bilo. E, ajmo sad svaki put kad gurnemo dole loptu, idi u blok za prvog u sredini. U redu? Ajde. Budi strpljiv za ovu blokadu. Dobro, ajmo ponovo. Ajmo ponovo. Pas! Pas, druga strana, bre! Stani! Ej! Primio si loptu, pogledaj su jebeni parket! Prebaci loptu s jedna na drugu stranu. U redu? Hvala. Stani! Stani! Si vidio loptu? Znaš koliko si pasivan? Ajde probaj da otrčiš neprijatnom brzinom. Vidi, neprijatnom brzinom. Idi da ga pobediš, kao da nema niko drugi na košu. Jel me razumeš? Ti napravi prednost u odnosu na njega. Ajde idemo. Bravo, ajmo ponovno.
Primi loptu tamo, broj 14. Pas, gde ideš ti? Ideš skroz, ti si u outlet. Ti ostani, gde ćeš gore, bre? Tu ostani. Ej, ajde sad, ako ne možeš da zakrlaš, gde možeš da izađeš? Izađi gore. U redu? Ajde. Ajmo, teramo ljudi da odbrano diše, da se skuplja, da se otvara. Ajde. Nemaš ništa, ne sviđa ti se. Ajde. Dobro, to je u redu. Aj sad, odmorite se malo. Ima neki pitanje ljudi oko ovde? Nema pitanja, a? Dobro. Vrlo brzo. O, čekaj, gde je ovaj? Dođite. Ne, ne, ponesi tu vodu, bre, ponesi. Otvori vodu, pi vodu i probaj da me slušaš. Pi vodu, slovom, polako. Vidi se, primio si loptu ovdje. Šta sam te pitao jedno od prvih stvari? Kad smo radili onaj rap screen. Znaš ono preko, da. Gde je bilo bolje? Da startna pozicija bude niža ili više? Tako je, majstor. Dobro. Primio si loptu. Znači, ta flaša ti je lopta. I sad znaš da pomoć dolazi sa prvog dodavanja. Odavde. Ok? Primio si loptu. Da bi napao lice. Znači, to ti je zadatak sad. Da meni otežaš napad, ja sam ovde. U momentu prijema lopte, recimo da je jedan kontakt, sve ono kako treba, ono, po knjigama. Koji ćeš pivo da otvoriš? Ovaj? Ili ćeš da se otvoriš odavde? Zbog? Da ga? Dobro. Znači, ako igraš licom, onda sam prvo dodavača, tako? Dobro. Primio si loptu. Dajte mi loptu jednu. Hvala. Stavi tamo flašu. Igraš protiv odbrane koja smerava na čelo. Gde primaš loptu? Dobro. Pazi, ja te usmeravam na čelo. Tako je. Ajmo. Dobro. Dobro. Ja igram odavde. Prvo što radiš je... Šta prvo radiš? Pogledam. Pogledaš. Posle toga? Pivotiraš. Pivotiraš kako, šta, kako. Ajde vidimo. Dobro. Ajde radite, ajde. Dobro. Jel mogu ja da uđem ovo? Da. U tebe? Da. Ovo je gospodin gore, ovo je Simonović. Znaš šta je voleo? Da uđe telom, da te ponese. Ajde sad uradi pivot da ne mogu da ti priđem i da držiš loptu od mene. Znači ja te usmeravam. Pomeri me pivotom da zaštitiš loptu. Skloni loptu. Jel sad totalno drugačiji ugao? Aj ponovo još jedan put. Znači, prvo što si radio je bilo ovo. Jel tako? To je jedan ugao. Ja, pošto znaš da te usmeravam, otvori se skroz. Ripuj loptu i sad čekaš odvajanje. Me razumeš? Dakle, ako te usmeravam na čelnu, bez obzira što te usmeravam, uvijek napadneš prvo gore. Me razumeš šta ti pričam? Kad te usmeravam u sredinu, uvijek napadneš prvo ka čelnoj. Spusti ribu ribin. I probaš kao da ćeš da napadneš ovdje. Napraviš veću distanciju između mene i odbrane. Me razumeš šta ti pričam? Da. E, sedi. Znači, protiv usmerenja na čelnu, apsolutno najvažnija stvar je, od broja jedan, nema protočavanja više. Znači, usmeravanje na čelnu, unapred određenu pomoć,
odbrane tretirate kao da igrate protiv udvajanja. Znači, nema pasivnih kretnji. Sljedeća stvar, ukoliko igrač primi na levom low postu, apsolutno neophodno je da imamo jednog igrača ovdje na simetrali i dodavača koji ne menja poziciju. Pošto nema pomoći između ove dvojice, izvinjavam se, nema pomoći u odnosu na loptu, možete da izmenjate eventualno neke kretnje. Ono što je najvažnije, treba mi dvojica plavih, jedan veliki, jedan mali. Ajde. Ajde, ajde, ajde. Ti budi ovdje na čevne. Vidio smo loptu, da se ne drema. Dakle, ti si tamo na 45. Pričamo o strani pomoći. Znači, primio sam loptu. Pivot koji misli da ne treba se radi ovaj. Samo pogoršava situaciju. Jer onog momenta kad se otvorim, ostavljam mogućnost da odbrana još više uđe u mene. Znači, iz ovog pivota ovdje. I sada, u zavisnosti od navika, ali stvarno u zavisnosti od navika, ova dva igrača na strani pomoći igraju jedan u odnosu na drugu. Gde je vrlo važno, spoljni igrač prati centar. Ukoliko centar vidi da može eventualno duđi u leđa, eventualno duđi u sredinu, ili treća opcija je da ostane u mestu, u zavisnosti od toga, ovaj igrač ostaje. Ono što hoćemo da izbjegnemo je da igra u istoj liniji. Nikad u istoj liniji. Ja ne volim kad se igra u istoj liniji. Pričam o svojim iskustvima, ne kažem da je to najbolje. Pričam samo šta ja izbjegavam kao trener. Što znači da ja kad krenem na čeonu, onog momenta kada krenem, ako on utrčava unutra, šta ti radiš? Moraš da mi otvoriš ugao. Moraš. To je jasno. Sljedeća stvar koja je vrlo bitna je da pokušamo da loptu dodamo pre nego što se uspostavi kontakt sa igračem koji pomaže. Šta to sad znači? Ti si na čeonoj u odbrani. U odbrani. I ako znamo da pomoć dolazi sa čeone, to znači da je odbrambeni igrač već na strani lopte. Vrlo je važno da pokušate da nađete rešenje pre nego što on dođe na dužinu ruke. Ovo dodavanje je sve teže. To je moje mišljenje. Sedi slobodno. Ne znam da li sam u pravu, ali generalno nisam nešto imao puno problema sa ovim sa udvajanjima sa čeone linije. Šta je još ostalo? Ne znaš li ti? Ne znam ni ja, pa ti kažem. Bogazira. Napisao sam ovdje šta god hoćeš. Samo ću na brzinu vam pokažem na nula ove osnovne saradnje između ova tri igrača na strani akcije. Ajde, dođite ovamo. Ajmo, idemo u 14. Ko je bio ovdje na pleju? Dejane, ti si bio. Ajmo ovaj 9 ovdje. Samo tri, samo trojica. Znači, onog momenta kad primiš loptu, samo primi malo dalje. Dobro. Dolaziš u blokadu. Idemo u prvu opciju, šta smo rekli? Da se izađe tamo na 45, izađi. I u momentu prijema lopte, to je šut. Ti možeš da doneseš odluku. Možeš da se otvaraš na keca, možeš da se otvaraš unutra.
Drugo otvaranje je ukoliko igram za tobom, da odmah iza blokade zaviješ. Ne, ne, zavi, zavi dole. Gde se ti sad otvaraš? Otvaraš se tamo gde on treba da izađe. To u redu. Okej? Okay? Ajmo, idemo treće. Napravili smo blokadu, igrač ide za ovim. Ti ideš na dribble, ovaj hand off. Tako je. I ideš gore. Ukoliko vidiš da ide driblingom ka uglu, otvaraš mu ovamo. Ti posle ovoga hoće odmah se otvaraš na obruču. Je li ti jasno? Ajmo da uradimo to. Ajmo, ajmo, ajmo. Samo malo. A što kasniš? Kako on krene, ti si krenuo. Ajde provamo. To je tajming. U redu? Odlično. Ajmo ponovo. Odlično. Dajmo loptu. Sad uradi ovaj tight curl. Idi u njega. Uradi curl i ti napravi za njega. Možeš se vratiti na šut, možeš se vratiti na hand off. Je li u redu? Ajde provamo. Odlično. Ajmo da uradimo sledeće. Kad primiš loptu, napadni čelnu, ti popaj na tri. Nemaš ništa, vrati mu loptu, ti kad odmah primiš, dodaj njemu i čim mu dodaš, idi njemu u blokadu. Ajde. Ajmo brzo. Zavi, odmah se vraća, ide, raširi. Gde ćeš bre, beži gore. Bas! Stani, on tebi u blok. Aha. Bravo. Ok? Dobro. Ajmo ponovo protiv preuzimanje. Radimo slip. Svaki put. Ajmo. Pas. Tako je. Ok. To u redu. Dobro. Ajmo idemo sad sa flerovima da vidimo. Znači prva opcija je dodaš loptu. Kad vidiš da ovaj igrač je postavljen u otvorenu poziciju i tvoje je statično. Dođi u blokadu. Prvo što radiš, otvaraš se tamo. Ti možeš se otvoriš ovde, na hand off ili unutra. Uradi šta god hoćeš. Ti isto dodaj kome god hoćeš. Ajde. Stani. Majstore, pa ja ti dajem loptu uporno da bi je šutirao. Ti uporno nećeš da šutiraš. Vidi da ti kažem, ako ne možeš da ubaciš, zabrini se. Je li u redu? Ok? Pa ustaneš u pet, pa legneš u deset. Ajmo dalje. Sad utrči zavi skroz na zice. Ajmo. Ne, ne, posle blokade. Utrči na zicer. Ajde. Dobro, ili samo mu ostaviš opas. Dobro, ajde. Gde se ti otvaraš kad on zavije? Ajde, uradim. Ajde, ne znam, ajde. Sad čekaj. Flair. Odlično. Sve u redu, sve u redu. Ajmo, ponovo. Odbrana igra ispod. Ajde, daj pas. Dođi vamo. Odbrana igra ispod. Kad ovde radim, šta radiš ti? Sačekaj. Šta možda radiš? Ako prepoznaš odmah, on će promeni ugao, ti će se vratiti tu, u redu. Ili, odvedi me skroz ovde do sredine i ti se vrati u blokadu. Ok? Ajde. Tako je. Tako je.
Ajmo ponovno. Bravo. Odlično. Ajmo ponovno. Sad u momentu kad ti dolazi ovamo, ovde ispod idi na handoff. U redu? Sad ćete više. Ajmo, dodaš loptu. Dolazi ovaj blok, ja sam ovde. Samo produžio. Ma razumeš da ti pričam? Ajde. Crko, a? Crko. Dobro. Daj mi loptu ovde, sad igrate na sredini i na 45. Ti si ovde na sredini, ti si tamo. U momentu kad ja dodam loptu, ideš da napraviš blokadu za njega na elbow, na ugao penala, igraj se iz toga. Šut ili curl. U redu? Ok? Ajmo idemo. Ajmo ponovo. Odlično. Ajmo ponovo. Zabodi blokadu. Stani. Odbrana ide ispod. Šta možda urodiš? Ili šta smo tamo radili? Kad ja idem ispod, šta radiš ti? Dođi meni u blok, a ti one kad se vrati. Tako je. I samo ćeš se digneš ovdje. A može? Ajde. Spreman? Mali, diži gore ovdje. Dobro. Ajde se idi. To je 9 osnovnih saradnji u 3-0 što ja znam. Ako ima još, verovatno ljudi koriste. Sejte. Sejte. Ljudi, to bi bilo otprilike sve što sam ja mislio da vam kažem ovo. Ako imate pitanja, ako imate drugačije mišljenja, sve može. Ako ne, u 3.15, može to? A? Ako ne, vidimo se ovdje u 3.15. Rotiraj se odmah, idemo dalje, ajde. Ajmo. E, ruku do kraja, skroz. Tako je. Ajmo. Dobro. Ej, idete isto to, samo ćete biti na jednoj nozi. Znači, visoko podignuto koleno gore, idete pod 5 puta. Nađi balans na jednoj nozi, gore koleno visoko. Ajmo. A uje... Je li moguće? Bravo, Gianfranco. Ajmo. Da lopta ide preko prsa. Dobro. Ajmo idemo sad levo koleno gore. Desnom rukom šut. Nađi balans. Zarotiraj se.
mehanika šuta je apsolutno identična sa mehanikom driblinga i mehaničkom dodavanja. Samo je pozicija koju po znacima navoda ovaj meta koju gađate je drugačija u zavisnosti od pozicije lakta. Lakat prema parketu idete u istu poziciju. Lakat prema napred, dodavanje, lakat prema gore, pas. Idemo ovdje, Srlo, ti si prvi. Ideš ukršteni polazak. Ovdje, jedan dribling, jedan korak i floater gore. Tako je. Bez finte šuta, sine. Nabaci, samo. Znači, spusti je na... Dobro, spusti je posle na kok. Zabodi i gore. Kad budeš išao u floater, hoću koleno visoko, telo neću da ide napred prema obruču. I znači ideš u vis. Ajmo idemo. Odlično. Ne ideš napred. Odlično. Ajmo idemo. Bravo. Isto je, s jednim driblingom napade. Što usporiš u završnici? Nemoj da usporavaš u završnici. Bravo. Tako je. Bravo, mali. Ajmo. Koliko je bilo? Ajde. Idi, sine. Što uradi? A? Ispa... da. Ajmo idemo ukršteni odavde. Desnom. Završi levom na obruču. Tako je. Ajmo. Tako je. Tako je. Dobro, sad vam je jasno što se traži, ok? Ajmo. Bravo. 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 Bravo, sine. Dobro. E, što stalno radiš ovo? Ozmijem ti biti. A? Loša navika. Ali ovo je tvoj. Što mi je rekao? Loša navika. Ajde. Isto, sine, znači stretch maksimum. Osvoji prostor. Tako je. Tako je, na tablu.
Ideš sada ukršteni. Jedan. Jedan, dva, zaustavi se, desnom završi. Znači ideš u telo. Ajmo, u meso. Tako je. Otvori kukove. Jedan, dva i u meso. Tako je. Vidim, nemoj da me nerviraš s ovim, molim te. Tako je. Bravo. Bravo. Dobro, ajde, uradi. Ajde, ajde. Ok. Znači, kad uzmete loptu, neću bude na sredini tela, hoću bude jedan ili drugi kuk. Jedan put idemo u sredinu floater, drugi put idemo na čeonu stretch levom, treći put u meso. U redu? Tri različita šuta. To je jedan. Ajmo. Tako je. Stani bre, ej, jesi ti mene čuo šta sam rekao? Kad primiš loptu, gde je? Uzmi loptu. Pa ne možeš da igraš bre. Skloni je, skloni je. Tako je. Drži ispred sebe. Vidi gde sam. Stavi na kuk. Ako hoću ti pružiti, vidi gde sam. Šta ti je lakše probiješ? Pa je... Ajde. Ajmo. Nema trostruke pretnje kad je odbrana tu. Nema. Na kuk. Tako je. Ajmo. U meso! U vis gore, ne u dalje. U vis. Tako je. Je li bilo? Jeste. Dobro. Ideš jedan dribling. U levo. Tap izvadi u step back. I sa jedne noge šut. Tako je. Dobro, samo malo. Ajde, kočić još jedan put. Ajde. Napad. Dobro, onog momenta kad kreneš da se izlačiš s te bekom, ne može glava, ne može projekcija brade ti bude napred. Znači, telo mora prati kretanje. Ti jasno? Dobro. Ajde. Nemoj da žuriš. Bravo. Ajmo. Bravo. U vis gore, ne moraš unazad. E, ajde sada da dignemo i koleno. Digni koleno gore do odbrane, ne možeš da priđeš skroz. Bravo. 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 Odlično. Uđi ukršteni u levo. Uđi ukršteni u levo. Step back na, s desne na levu i sa leve još jedan kontakt. Je li jasno? Ne dva, jedan. U redu. Znači dupli step back. Tako je, care. Ajde. Bravo. Bravo. E, dobro, slušaj me sad. Hoću probati da se odvojite što više od ovoga. Pošto
verovatno među vama ima dosta sudija, sad pričaju da su ovo koraci. Jesu, ali nisu. Neće nikad ne biti. Ajmo idemo. Bravo, mali. Bravo. Ajmo. Izvuci na jednu nogu i s te noge u jedan kontakt. Bravo. Dobro. Ajde šuti svako od vas po dva penala. Jednom rukom, jedan šutira, drugi izvuci. Bilo? Odlično. Napadni u čeonu, step aside sa desne, s jedne noge. Gore, tako je. Ideš sad, zaustavi se slobodno, izvuci u step back, 1-2. Tako je. Tako je. Bravo, mali. Bilo dva puta. Ajmo, idemo sami, hoću duple. Znači, step aside na jednu pa na dve noge. Tako je. Ajmo. To. Probaj dva, Sef. Bravo, sine. Bravo. Bravo. Odlično. Dobro, ajde, odmorite samo. Ljudi, ovo apsolutno nisu koraci. Ovo je zaustavljeno dva kontakta. Ko kaže su koraci, samo nek digne ruku slobodno. Da ispolemišemo nešto. Znaš kad imaš pravo po pravilima na treći korak? Ozbiljno te pitam, mrtav sam ozbiljno. Kad imaš pravo na treći korak? Da, znači završio sam sve što sam radio. Krenem da pivotiram. Kad smijem da uradim ovo? Kad šutiram? Pa u čemu onda problem? Šta tačno pitaš? Pa evo, na primjer, pravimo prvi korak dva koraka i poslije toga naskačemo jedan korak. To što tri koraka? Naskok, nemam pravo više da mirim na... Ne, nemaš. Ne, ili to je ono što zovu tri koraka sada. Mi smo to nekad zvali kao onaj... Ne znam, mi smo zvali kao leteći dva koraka. Ono, uzmeš jedan, pa se nabaciš jedan, dva, tri. To su koraci automatik, ovo nije. Ovo nisu koraci. Da, zato što je u jednom. Čak i kad uradiš u dva, neće ti svirati sigurno. Znači, potpuno sigurno. Potpuno sigurno. Ako je takozvani mali zaostavni
trag, odnosno zaustavljanje u malom prostoru. Ja ne znam kada ćete osvirati. Mislim, on možete osvirati ako hoće. Naš sudija, ako hoćete krade, on će da osvira šta hoćeš. Ili neće da osvira šta hoćeš. Kapiraš? Nema tu neke puno filozofije. Ok? Je li ima neko nešto možda oko pravila ovih, samo da pojasnim? Nema niko. Dobro, ajmo dalje. Dođi ovdje. Suđi, jedan put ideš step side, step back, sve ide po jedan korak. Ajme. Tako je. Ljudi, naše obaveze je da uradimo sve što možemo, nek naučimo, kreiraju šut u 4 sekunde. A ne da sa klupe se deremo na 8, na 10 sekundi, kao da je kraj sveta. I da ga paničujemo, mi prvi treni, mi prvi krenemo da ga paničujemo. Samo, ajde probaj, hoću da krene, hoću stalno da ti lopta bude ispod laktova. Vidi, u momentu prijema, sad je iznad lakta, sad je ispod lakta. U redu? Ajmo. Znači, sve vreme lopta kukovi i ispod. Tako je, majstore. Ajde. Bravo, Stefan. Tako je. Dobro, idemo duplo i u levo i desno. Znači, step aside, dupli, step back, dupli. Tako je. Ajmo. Jesi bio ti maturi kad je Gudurić bio? Ovo je njegov specijal. A zato što sva deca viču Harden, znaš, ali niko ne viče Gudurić. Burazeru moj, pa ti vidi koliko je sat. Valjda je, ne znam, prezimeni nešto smeta, ne znam. Ajmo. Ajte na čelano, polako. Oje, ovdje ne treba da žulite. Driblaš desno, sađe. Ideš desnom, pa po luku. Polako privuci levu. Pa brzo, pa sporo. Pa brzo i sporo. Svaki put jedan driblin. Tako je. I odmah. Čim privučeš levu, desnu, tako. Ajme, idemo. Vidi, desna je brza, leva naglašeno sporija. Tako je. Probaj, ajde probaj. Bravo, mali. Bravo, mali. Bravo, mali. Bravo, mali. Ajde, idemo još jedan. Brza. Bravo. Bravo. Ajde. Bravo.
Ajde probaj levom. Ajde imamo levom. Znači, leva ide brzo, desna sporo. Tako je. Bravo, sine. Odlično. Vidi sad, driblaš desnom. Driblaš desnom. Ok? Ideš desnom, što smo radili? Desno brzo, leva sporo. Ajmo idemo, levom brzo, desna sporo. Bravo. Bravo. Stefane, probaj da naglasiš tu desno, taj korak drugi. Napadneš, pa sporije privuci, slobodno. Ajde. Da, da, ajde probaj drugom rukom, levo. Tako je, bravo. Dobro, dođi vam. Kako se zoveš? Dođi vam, daj mi loptu, Marko. Stani s obe noge na crveno. Liniju tu. Ovdje. Vidi. Kad ti dam znak, najbrže što možeš kreni ka meni i ispred mene daću ti loptu. Ti se zaustaviš. U redu? Samo se zaustaviš. Razumeš, ja ću da udarim, ti potrčiš ka meni, ja ti dodam loptu. Samo se zaustavi. U redu? Ajmo. Dobro, bravo. Ajde idemo štampo. Tako je. Ajde, idemo. Odlično, ajde. Hop. Ajde probamo jedan kontakt. Rekao sam najbrže. Vidi ovo. 1, 2, a ja hoću samo brzo. U redu? Ajde, kreni. Hop. Ne poskakuj. Ajmo. Ajde ponovo, to. Ajmo. Hop. Tako je, kočić, ajde probaj ti. Dam ti znak i potrči napred. Hop! Dobro. Ajde probaj ti. Na crveno stani. Posle hoću pitam trenera što. Ajmo. Hop! Dobro. Znači sva trojica na znak su radili ovo. Znači sva trojica su radili ovo. Zašto vam pričam to? Uradite to u korneru. Od ovog brejka gdje se lomi trojka i ovamo to je out. Znači tog ulaska u šut nema. To je ono čemu smo pričali danas. Stani momče ovdje. Marko, stani mom. Marko, stani ti tu. Daj mi loptu. Ja ću ti je dodam. Ti kad je primiš, hoće uđeš u šut, samo najbrže što možeš u poskok. Ajmo. Tako je, care. Ajmo, koč. Nema razmišljati što. Ajmo. Tako je. Odlično. Ajmo. Tako je. Ovo je jedini način da se trenira šut iz ugla. Najefikasniji da vam poništi svaku mogućnost. Svaku mogućnost od, kako se kaže, pravljena auta pozadnje. Kada lopta dolazi sa čeona. Ukoliko se krećeš, što se kaže, ja dodajem loptu u prazan prostor, hoću da se zaustaviš u dva kontakta. Ne zanima me kako. Samo vodi računa o liniji pozadnje. U redu. Ajmo, izlaziš. Bravo, momčino. Ajmo, Stef. Ajde, koč. Ajde. Evo je. Dobro. Nemoj mi šutiraš 2,5. Ili 3 ili 2. Nemoj 2,5. Molim, to se ne piše. Odlično. E sad gledaj. Šta tražim od vas? U momentu prijemanja budete kako okrenuti prema meni. Lice. Evo u redu. Nema kočiću ovog ukrštenog koraka. Što su slajdevi? U redu. Znači kad je mala distanca, ajde, popraviš ugao, to je slajd. Tako je, momčino. Ajmo sljedeći. Bez šuta. Idemo. Tako je. Opa. Probaj još da zatvoriš desni ugao. Jel me razumiješ da ti pričam? Ajmo. Tako je. Ajmo. Dobro. Tako. Idemo sad, hoću da probaš u momentu prijema lopte, izvuci ruku, ovaj nogu
u pravcu kretanja. Znači ovdje na leva desna, bravo sin. Slobodno priđi ovdje. Ajmo, kreni. Idemo. Tako je. Hoću 3 poena. Ajdemo. Idemo zaustavljeno, 3 poena treniramo. Tako je. Idemo. Bravo. Ajmo. Tako je. Tako je. Tako je, dobro. Srđane, ti si bez lopte ovdje. Stefane, samo mu dodaj loptu kratko. Budi tu, nije ništa. Znači, izađi. Primi loptu. Kako mu dodaš? Izađi gore. Znači, ovdje negdje novi ugao. Hoću mu dodaš što pre i izađi po loptu u šut. Ovdje. Ništa, ne moraš ti da se namještaš. Stani ovdje. To radiš ti da ja ne bi ja radio. Ti kad šutneš ideš dole i samo se izmenjati. Pa u redu. Evo. Pa idi samo na auto. Bravo. Ajmo sljedeći. Dobro, stanimo. Ajmo ponovno. E, izađi gore. Imaš loptu ovdje. Kako igram ja? Između? Između tebe i? Pa jebem u sunce, jesam ja između... Pa tako, pričaj malo. Ako dodaš loptu, a zašto gubiš moment na fintiranje? Hoću da kako dodaš da kreneš po nju. Si razumeo? Tako je, majstor. E, možeš to? Ajde, nudaj. Bravo. Ajme, nudaj. Ej, poenta je da se zaustavite što pre, ne sa dužim. Jel to selfie, sine? Ajde, dobro. Nek si pitao. Samo se što pre ovdje zaustavite. Ne dugačko, što pre. Ajme idu. Dobro, ajmo. Dobro. Bravo, sine. Ok. To u redu. Idete isto. Znači isto. Znači vrlo jednostavno. Tamo se sa loptom. Iznad breka, sređen, dođi ti ovdje. Znači iznad breka. Samo mu je dodaj. I kako mu je dodaš? Odmah kreni za njom. I posle uručenja hoću da nastaviš u košu. Jasno? Ajmo. Ej, a moraš da uradiš dva driblinga? Da. Nema lave. Tako je, ajmo idemo. Stani. E, dobro. Ajde sad da pričamo o ovoj tvojoj putanji. Vidi sad ovo. Koji sam ti zadatak dao? Stani, Marko, tamo. Šta sam ti dao kao zadatak? Da posle prijema uradi šta? Da odmah krenem prema da. Tako je, prema? Prema košu. Prema košu. I sad gledaj, što više uđeš unutra, ovo je neprirodnije da zaviješ. Jer me razumeš? Dakle, kada utrčavaš u desnu stranu svoju, uvijek pokušaš da budeš što više u nivou sa igračem gdje je uručenje. U redu? Ajde. Ajde. Ne morate zakucavati. Hoću dva driblinga. Ajmo. Hoću dva driblinga, zaustavi se u reketu. Evo se kurčite bez veze. Savi odmah ispod stolice. Tako je. Tako je. Bravo. Dobro, sine. Ajde sad na break. Kad dodaš, to je break, bravo. Kad mu dodaš, ajde prvo da uradiš slide, jedan da popraviš ugao. I onda nastaje trč. U redu? Ajde. Tako je. Ajmo. Probaj da uradiš slajd. Da, da, slajd i onda ostavi tu. Pa stvarno mi se sastavio slučajno.
Odlično. Bravo. Bravo. Dobro. Ajde šutite po tri penale, izduj se mu. Isto se radi i sa druge strane. Dobro, ajde uzmi treću loptu. Koč. Ajde popite malo vode. Ajde minut. Jesu morali? Jesu, ja. Šta? Sine, calenzi je bio. Ajmo, doći tu. Koč, nabaci loptu. I odavde s penala, leđima si ka košu. Primi loptu. I primi je skroz leđima ka košu. Samo van tri poena. Dobro, zadatak ti je polazak ukršteni u levo step back. Ne znam koji ćeš pivot da uradiš. Ajmo. Dobro. Ajmo, Stefane, uradi ti. Šta, ne moraš? Samo moraš da primiš van tri. Samo malo. Mora primiš van tri. Van tri moraš da primiš. Samo malo. Marko, što si ti uradio to? Što si ti uradio to? Zato što gledaš ovu dvojicu. Lepo te pitam, što si uradio? Zbog njih dvojice. Dobro. Ajde uđu. Primi loptu. Ok. Odbrana blizu. Možeš da uradiš taj pivot? Kad možeš da uradiš ovaj pivot? Kočić. Tako je. Odbrana blizu. Tako je. Pa vidiš da znaš. Nemo gledaš ovu dvojicu gastarbajtera. Ajmo. Tako je, care. Ajmo idemo. Ajmo. Ajmo, Marko. Dobro, samo malo. Ej, momčino. Stalno ti je lopta iznad laktova. Tebi je lopta stalno gore. Spusti je dole. Ja mogu da, vidi, mogu da igram na tvoju loptu da ne izlazim iz ravnoteže. Ako je spustiš dole, moram da se pomerim napred. Kad se pomerim napred, nudim ti prednju nogu. Ajde. Dole lopta. Ajmo. Dupli step back. Tako je, Srđane, bravo. Ajmo.
Dupli step back, Stef. Prodor u levo do kraja. Dobro. Ajmo. Floater u levo. Bravo. Ajmo. Floater u levo. Bravo. Šut bez driblinga. Ajmo. Spin u levo. Tako je, majstore, bravo. Ajmo. Spin šut. Bravo. Dupli step back. Dobro. Aj, samo ću nešto da te zamolim. Nemoj da vučeš nogu kad se otvoriš. Nema nikakve potrebe. Da, nemoj da praviš korake tu. To je vrlo bez veze. Ajmo. Koji god hoćeš, sađu. Bravo. Viš da ne moraš da primaš u trostu koje pretje. Da bi igrao košarku. Ajde. Odlično. Dobro. To u redu. Ok, sad. Ajme isto to na 45. A? Šta hoćeš? Koji god ćeš završnicu? Bravo, majstor. Se vratiš tamo. Aj, ponovo uradi isto. Dobro. Viš da znaš. Viš da znaš. Ajde. Tako je. Evo. Zbaci gore. Pivotiraj tako, otvori se tako kao da hoćeš da dođeš u centru. I odatle napadajte sredinu, završite kako hoćete. A, e, bravo! Odlično. Izađi gore, zaustavi se jedan kontakt leđima prema košu, potpuno. Znači, sakriješ loptu. Otvori se tako da je sledeće što hoćeš pas centru. Tako je. Ne može pas, napadaj sredinu. Odlično. Sad se vrati ponovo. Dobro. Ako hoću da napadneš sredinu, ti lakše je da kreneš dribling odavde ili odavde. Tako je, majstore, ajde. Prvo gledaš da možda odaš centru dole. Stani. Jesi se otvorio da popraviš ugao? Centru. Zamisli da je centar dole, ajde. Ajmo kočiću uradi. Gledaj, Stefan. Znači, daj mi samo. Marko, idi na kece gore. Znači, možete izlaziti s jedne i s druge strane ako ćete spustiti centru. Znači, ako radite ovaj kat s gornje strane, gornje, zgornje. Tako, u momentu prijema dajmo loptu. Možete uraditi ovo. Zaustavljamo dva kontakta. Znači, jedan, dva. Možete zaustaviti jedan kontakt pa pivot. U redu. Ajde, radi jedan put jedno, jedan put drugo. Znači, s gornje strane ideš. Dobro. Dobro, daj mi je. Evo ti nazad, napadaj sredinu odmah. Tako je. U redu. Samo što sad kad napadate sredinu, dva driblinga, zaustavljen šut. To ok. Idi, Marko, dole. Dva driblinga, dva kontakta, zaustavljen šut. Ajde. Stani. Kako se otvaraš? Može pivot. Može pivot. Koji?
Tako je. Igram na liniji dodavanja, šta radiš? Tako je, napadaš ovamo. U redu? A ne može zadnji. Kad radimo zadnji? Kad se odmah. Šta misliš, hoće se odmaći? Vidi da ti kažem, svi znaju da možeš da ubaciš. Znaš kad će ti se odmakne neko? Nikad. Zaboravi. Ajde. Nemoj trenaš to uopšte. Bravo, majstor. Ajmo, primi slobodno dalje loptu. Bravo, Kočić. Dobro, samo ti pitam nešto. Nemoj više da mi stojiš na liniji. Hoću da primaš ceo korak napolje. Ceo korak, naglašeno korak napolje. Jasno? Ajde. Tako, stani, to su dva, hoću jedan kontakt. Stani, to su dva. Jedan kontakt, znači u isto vreme obe noge. Gledaj. Ajmo. Tako je, kume. Bravo. Tako je. Izađi Srđane, jedan dribling u sredinu i brz naskok, jedan kontakt. Ne. Jedan dribling i odmah naskok. Jedan dribling i naskok. To. To. E, Marko, znači, Marko, sad hoćemo da se zaustavimo najbrže, ne najbliže košu. Ajde. Bravo, care. Bravo. Ajmo idemo. Bravo, Stef. Odlično. Ajmo idemo. Odlično. Odlično. Super. Bravo. Super. Ajde, šuti penale neki. E, ljudi, ja malo brže idem kroz ovo, pošto vi nemate pitanja, da vam pokažem što više i da oni ne bi popadali. Ajde vi. Može, dobro. Srđo, primi ovdje loptu, kao da je izolacija na low postu. Primi ovdje jedan kontakt. Dobro, ideš ovom nogom rip unutra, što više možeš, vrati se u... Da, s tim što kad radiš fintu, lopta ostaje na levom kuku. E, sad nađi balans, da. Šta će ti glava napred? Šta radiš glavom? Tako, u redu. Znači ideš u balansu sve vreme. Vidi moju nogu. Nemoj da izvodiš nogu novu. Tako je. Ajme nju. Da, vratiš i u šut. Ajmo sljedeći. Nađi balans. Samo malo, sine. Primi još dalje, slobodno. E, ali ti razumeš da ti imaš seniorske noge, ali tebi je rekao to neko? Nije ti niko rekao. Ajde. Samo malo. Još jedan put ćemo ponoviti. Finta nogom, ne loptom. U redu? Ajme idemo. Srđo, ajmo sad uradi, otvori, finta nogom,
Kako ide noga, već guraš loptu tamo i radiš stebek u levu. U redu. Gledaj, kako je vraćaš, kad ovu nogu privučiš, izbaci i radi stebek. Znači, ošte ne napadaš dubinu. U stranu, tako je, majstore. Ajmo. Znači, ovde napadni, vrati nogu, nema ukrštenog koraka. Nema ukrštenog koraka. Ajmo. Pomeri me u stranu van ravnoteže. Pa se vrati. Tako je. Ajmo, idemo. Ajmo ponovo. Ajmo polako. Uzmi lopu. Polako. Fintiraš me ovde skroz. Pomeri me skroz. Ne, ne, uradi fintu slobodno samo bez lopte. I kreni nogom odmah da je vraćaš ovde. Kad noga ova priđe, spusti u dribling i odmah step back. Nema ukrštena. Ajde ponovo. Vidi ovo. Ajde probaj da uradiš ovo. Znači ideš. 1, 2, 3, 4. Ajde po širini probaj da uradiš. Samo jedan korak. Tako je, kume. Ajde. Ajde polako. 1, 2, 3, 4. Bravo. Ajde. Broj. Ajmo idemo. 1, 2, 3, 4. Bravo. Ajde. Tako je. Probaj, Stefane, sam sebe teraš nazad. Vidi, vratiš glavu nazad. Zaključao se ovdje. Ajmo. Digni u vertikalu. Ajmo. Srđo, dupli. Finta prvo u stranu. Nema, ne, ne, nije ukršteni, Stef. Nije ukršteni. Ajmo. A, nije ukršteni. Nema ni jedna faza ukrštena. Ajmo. Čiki! Nema izjava, bato. Ajde. Pa šest meseci čutim, jebote. Ti ličim, bre, na budalu. Dobro, ajmo šutiti panele. Tako, ajde popit vodu. E, samo ćemo još ispika 10 minuta i kraj. Ajde, polako. Mislim i ja. Od nove godine. Koliko si ti goješ, dobro? Ajmo. Srđo, krećete s pola, levom rukom. Ideš po ovoj
od Boljkaškoj, promjena iza leđa i posle pika dva driblinga u ka sredini. Zostane dva kontakta. U redu? Ajde. Čim ideš promenu, odvaje nogu u stranu. Treba je ova finta poslije. Može. Radi slobodno ovu fintu. Ti si vidio što oni radi? Posle leđen, po širini. Tako je, viš da znaš. Odlično. Idete to isto. Step aside single. Step aside normalno. Bravo, mali. Bravo. Brat. Bravo, momče. Ajde. Dva driblinga, naskok, jedan kontakt. Bravo. Marko, jedan kontakt, Marko. Jedan kontakt. Tako je, Stefan. E, ali ja znam da si umoran. Da ti sad lakše? A? Kako ti je lakše, majke? Ima da lažeš, bre. Lažovu jedan. Ej. Ajde ponovno. Ajde, naskoči jedan kontakt. Dobre, Maki, ajde sa strane, sedi, završio se. Da, da. Beži, bre. Beži, bre, tamo raspreći se koleno, beži tamo. Dva driblinga, euro step. Dva driblinga, euro step. Ej. Tako je. Kako ti odgovara više, nekom odgovara preko glave, nekom ispod. Ej. Dobro, ajde sad hoću više da idete cik-cak. U redu, sađu. Probaj. Dobro, ajde probaš isto ovo, jedan dribling posle pika. Je li ti previše dva? A, nije? Malo ti je? Hoćeš još? Da. Ajde. Ajde onda s dva. Ajde. Radi međunožno, slobodno. Tako je, levom završi. Levom završi. Jedan dribling naskok u jedan kontakt. Vidi se dole, Stefan. Tako je. Za tri poena. Za tri poena. A probaj jedan kontakt. Probaj jedan kontakt. Jest. Gledaj njega. Znači, odmah iza bloka. Dok centar ne rola. Bravo, mali. Srđo, stretch 3. Ideš u desno, otvori kukove. Čekaj, driblate u desnu stranu, kukovi otvoreni. Kukovi skroz otvoreni. Znači, ne možete da napadate kukovima levim kukom bliže. Samo malo. I sad gledaj šta se dešava. Sad Stefan iz ove pozicije treba se zaustaviti ka košu. Onog momenta, gledaj njega, ajmo. Kako uđe u pik,
izlazi i već krene posle prvog driblinga, otvaraš kukove. U redu? Je ti jasno? Kad ideš u levo, zato što je backhand shoot, ne moraš da otvaraš. Ajde. Bravo! Ajmo. Ej. Tako je. Ajmo. Dobro. Dobro. Dođi tamo. Ti sedi. Znači, lov pospikirao. Dva driblinga napadaš, elbow shoot. Odav primi ovde. Znači, unutra si. Tako je, odvoji. Tako je. U redu. Ne, ja ću ti stavim ovo kao pik. Evo ti ga pik. Odavde kreni. Gledaj, Stefan. Baciš loptu. Ajmo. Otvori i dva driblinga posle ovoga. Gađaš elbow. Možeš da stay back. Ajmo. Kako ti odgovara? Ili je dva driblinga za ustavljanje desna, leva, ili je step back. Tako je. Sađo, prvo je rip i napadni čevnu, fintiraj. Bez finte šut. To, ne, ne, ne. Ovde si. Ovde, ovde, ovde. Iznad breaka. Samo fintiraj ovamo. Dva driblinga tamo. U redu? Daj mi stretch 3, Srđane, u levo. Tako je. Sad je opet onaj štab. Da, ali sad ne moraš, pošto je desna ruka. Samo izdriblaj pravolinijski. Fintiraj tamo. Bravo. To je 2,5. To je 2,5. Ajmo, radi još jedan. Dobro, aj sej. Dobro. Ljudi, aj sej. Ja ne radim ništa što ne igram. Samo ono što igraju, ono što koriste rad. Nekad spremam, lupam, 6 meseci kad kreiramo novu naviku. Zbog jednog šuta, zbog jedne stvari. Reću vam primjer igrača s kojim sam radio u Olimpiji, Mirza Begić. Ja sam preuzeo tim u januaru, mi smo stvarno mnogo radili do juna. Išlo je, nije išlo, mučio se. Normalno. Neke nove informacije, nove navike i tako dalje. Počne Euroliga sledeće godine, on je valjda bio MVP oktobra, ničim izazvan. Samo mu se složilo. Samo mu se složilo. Prošlo određeno vreme. Spremio se fizički bolje nego što je bio spreman. I onda su stvari koje mogu da radi bile funkcionalnije. I generalno gledano, što tiče te fizičke košarkaške spreme, iz ovih mojih ja 29 godina radim. Znam jednu stvar, sad počinje 29. Ne možeš da igraš ako nisi spreman fizički. I ne pričam ja tu sad o nekim plućima gore-dole. Pričam o čvrstini, fizičkoj, mentalnoj, o brzini oporavka, od fizičkog napora, od mentalnog napora. Pričamo o fokusu.
I ja mislim da se sve to trenira. I to nije lako. I onda se vratimo na onu priču što sam vam pričao kako vezano za ovaj low post. 90% ugovora je na godinu dana. Pričamo o senijorskim timovima. Staviti frajeri pištolj na čelo ili nož pod vrat, kako god hoćete. Pa ti uzmi radi. I nije ni slučajno što nam je košarka sve siromašnija i siromašnija. Gledam generalno, gledam. Globalno, evropska. I kao što rekao, ako smo za neke stvari sigurno treneri mi zaslužni, mora biti da smo nešto i krivi. Samo što mislim da je došlo vreme da nam ovi što donose odluke ne misle dobro. E šta ćemo mi da radim, ja to ne znam. Ali ima neko neki pitanje, ljudi? Nije valjda se snimao. Aj, molim te, nemoj to da stavljaš na YouTube-ove i to da te ne bi tražio po Republici. Samo glasnije kuma. Jeste. Generalno se radi da bi se što više odvojio igrača da bi kreirao šut. Ja insistiram da šutiraju. Ja pokušavam da svaki put da igrač koji može da ubaci, da proba da bude obasan. I ne ide mi, odmah da ti kažem. Ne ide uvek, ali nema veze, samo probaš da guraš dalje. Znaš ono što ovi stari treneri su to zvali opasan po koš, znaš. Pa su onda pričali o trostrukoj pretnji i tako dalje. Pa je odbrana evoluirala, ulaziti kolenima u površinu oslonca. Nema više trostruke pretnje. Kako trostruka pretnja, kada ja moram pivotiram od tebe, sklanjam loptu. Ali generalno, šut mora se trenira, znaš. Dodavanje mora se trenirati. U stvari, generalno, ne znam da li postoji išta u košarci što možeš da znaš sa malo treninga. Stvarno. Juče smo mi nešto sedeli i pričamo. Postoje stvari koje ne možeš da treniraš, nego ih selektiraš. Selektiraš bržeg. Razumeš? Selektiraš izdržljivijeg. Selektiraš ono koji bolje podnosi stres i fizički i emotivni ili psihički, kako god hoćeš. To su stvari koje selektiraš. Talenat je osjećaj za dubinu. Talenat je osjećaj za vreme. Mi ga zovemo tajming. To su talenti. E onda idu one veštine kojima mi obučavamo igrača. I mnogo često treneri pravimo probleme sami sebi jer selektiramo prema veštinama umjesto prema sposobnostima. I ono što se kaže ponekad malo izgubi da nimo. Promaknu nam možda talentovaniji dečaci. Zato što smo mi nešto, znaš, u mozgu odlučili pre možda nego što se dešava. Imaš tu mnogo detalja vezano za obuku, znaš, recimo šuta. Ja recimo mislim da tu ekstremno treba čovjek da bude fleksibilan. Unificirana obuka šuta je nemoguća. Ne možeš da obučavaš isti šut za igrača od 1,80 m, 2 m i 2,8 m. To je kretenski. Ne razumeš esenciju košarke. Razumeš? Sad jedan put zgražavamo se svi kao šutiraju s nosa. Pa kako im niko ne lupa rampe, majko? Kada ste zadnji put vidjeli ovim frajerima što imaju nizak šut da im neko lupi rampu? Evo ozbiljno, u 1-1. Koliko? 1 na 1000 šuteva, je li? A? Realno. Znači, ima tu nešto. Ja sam 2011. imao Rajsa u Ritasu i pričam o tom, on imao nizak izbačaj. To je ovo sad što deca šutiraju zbog karija odavde, znaš. I mi pričamo o tom, on kaže, coach, ali meni treba da kreiram brz izbačaj. Nemam vremena da dignem gore pa odavde. I to je tačno.
I onda imaš različite igrače kako kreiraju šut iz driblinga, da li ga šutiraju posle blokade, da li šutiraju povrat. I sve te stvari mislim treba posebno da se treniraju. E onda dođeš u problem, nemaš dovoljno vremena. I tako dalje, i tako dalje. Ljudi, hvala vam puno na pažnji. A? Zapitičko sad u auto. E, auto je šedno. Doviđenja. Evo ti ona jedna da imaš za 100 radnje koji nemaš, vjerovatno. E, nek si mi stavio na ćirilici. Pa naravno. Ajde. Ja sam tabio stavio na ćirilici. I ti si mi... A, vidi. UKTPC, brate. Šta kažeš ti? Hoćeš da ti odigram nešto? Ha? Što si zahteva na mlad? Težak čovjek. Sad ću da ti pokažem šta.